Pozdrav Fantasy Masteri, 39. epizoda pred nama. Pre svega da se na početku zahvalimo našem glavnom sponzoru Admiral Betu, što je svaku nedelju tu uz nas, daje nam podršku, vetar u leđe i svakako bez čije pomoći ne bi dogurali dok smo sada stigli. Pred nama je epizoda specijalno gostovanje. Sa nama je u studiju komentator, sportski novinar Lazar Jovanović, poznati kao Laki. Ili ćemo samo Lazar? Sasvim sve jedno, kako god želiš. Ko možda nije čuo ime i prezime, sigurno je već nakon tvoje prve rečenice prepoznao po glasu kome se radi. Vrlo verovatno, da. Naročito sa onim Lewandowski. To je nekako ostalo upečatljivo, gde odem kod lekara, pa dođu ljudi i kaže mi, Lewandowski? Znači, on je nekako igrač koji je definisao, jel? Pa sa onih 5 golova za onih 9 minuta zaista... Jao, da, to nekako je nemoguće da izbegneš bilo kako Roberta Lewandowskog. Čoveče, to je koja sezona beše? Ima tome dobrih jedno... Guardiola još bio u Bayernu. 6-7 godina ima tome. Ima više, Boga. Ako nema i više, ja sam izgubio malo pojam o vremenu od svih mogućih prenosa i pa kao, 2023. Da, pa dobro, znači negde 2000... Pazi, Guardiola je već bio 2017. u City. Pa da, neke 2015. Znači, je... recimo 16. tako nešto bi onda da, trebalo da bude. Ima više, Boga mi. Da. Ima više. Jer on je iz Bayerna otišao u City, tako da... To da. Prilike, mada se ne ja... On je 3 godine bio u Bayernu nakon što su osvojili Ligu šampiona, pa je Jupp Heynckes otišao. Tako da. Je. Došao Guardiola i onda je u toj posljednjoj sezoni već se na zimu znalo u stvari da on na proleć. To je negde otprilike jedna od, znači, te 3 sezone sad, koja je teško da ću moći da se setim. Ko ne zna, naša komunikacija je počela jako spontano, pre, boga mi, dva i po meseca, tako, pred sam početak sezone, sasvim slučajno, mi imamo anegdotu konačno da ispričamo, počinjemo mi sezonu, gledamo sad razno razne detalje, kako ćemo vizuale, kako ćemo ovo, kako treba da izgleda, pa da li ćemo engleska imena ili srpska imena, pa sad, ja sam hteo da idu engleska, Marko Čulić kaže ne, moraju da idu na srpskom, i sad mi to kreću objave, konačno gledamo reakcije, i ti se nama javljaš sa kanala, nismo ni primetili da si ti zapravo u startu. Dobro, meni ne piše iskreno na Instagramu, ni gde radim, ni ništa, tako da. Jeste, ali kad uđeš, vidiš i onda zaključiš jedan plus jedan. I ti koji se javljaš i nama kažeš, znate kako, momci, nije baš... Sve vi to lepo radite, ali... Ali, Soboslav je bio tako. Da. A mi smo prvi put stavili... Obrnuli ste. Soboslav, tako nešto smo stavili sa Š, mislim. Da, i mi kao, čekaj čoveče, se nam upravo neko sa sport kluba javio... Kao da nam kaže kako se izgovori igrač. Dobro, prvo... mi pratimo, igramo fantasy, kako da se ne javimo, šta? I to je upravo ta situacija, mi shvatili, imamo komentatora koji ne samo igra fantasy, nego igra i našu ligu, ko nije znao. Tako da, eto, idealne prilike da dođeš, da popričamo, da prokomentarišemo naredno kolo i da najavimo i napravimo izmene u našoj fantasy ekipi. Tako da, ako se slažeš, da mi počnemo odatle prvo. Može, dogovore. Koliko dugo nisi radio najavu kola Premier Lige? Evo, iskreno, sad. Pa dobro, ima jednu godinu i po dana. Ono što sam pitao i Viško, je li ti nedostaje? A dobro, kako može neko da ti odgovara? Ako ti neko rekao ne nedostaje mi, taj laže kao pas, tako da. To je nešto što ne može da ti nedostaje. Mislim, svakom ko voli fudbal mora da voli i Premier Ligu, to je jednostavno ide jedno sa drugim od kolevke fudbala pa nadalje, jednostavno hteo ne hteo ti pratiš to i jednom je meni lepo moj dragi kolega Gojko Andrijašević rekao, vidi sine, ima tome jedno 10 godina, vidi sine, ako ćeš ti utakmicu da spremaš za tih sat vremena što si došao ranije, odustani, batali posao, znači nema od toga ništa, ti ili to ili pratiš non stop u kontinuitetu 24-7 ili ne pratiš, znači nema, sad si ti došao i šta si izvadio si sastave i... Gdje, nešto mi je interesantno, svako ko krene da citira Gojka, kreće rečenicu sa vidi sine, to sam primetio. Znači, to je njegov početak, je li tako? Pa dobro, sad više nije, sad sam ja malo stariji, tako da više nije. Pa dobro, i on je, koliko ti stariš, toliko i on, pa mislim. Pa dobro, ali sad ja ipak imam 40, pa više nije na sine, znaš. Dobro, da se bacimo mi na svakako prvu utakmicu za početak, ja te pitam za koga navijaš u Premier Ligi, pošto neko voli da se izjašnjava, neko ne. Pa iskreno, evo, obukao sam dres
kluba za koji ne navijam. Navija moj rođeni brat koji je išao, ja ne znam koliko puta, na Anfield, išao je i na neko finale Lige šampiona i tako dalje, koji je baš onako opsednut ozbiljno, čiji sin ima ceo komplet Liverpoola sa Anfielda i tako dalje. Jasno. Ali nemam klub za koji stvarno navijam. Znači, možda mogu da kažem da to malo simpatišem Manchester United, ali zaista to se svede na simpatisanje jednog kluba i to samo zato što je moj pokojni otac navijao za Manchester United i onda je me to on još tamo kad sam bio klinac navukao eto da gledam Manchester United. Igrom slučaja se zadesilo da je United faktički tu kad sam ja imao 7-8 godina krenuo u one najbolje sezone i sa Kantonom i sve, i onda ti negde to ostane, ali nije to. Mislim, ljudi znaju u principu za koga ja stvarno navijam, tako da to nije neka velika tajna. Pošto je Premier Liga u pitanju, bazirat ćemo se na tome. A evo, kako kažeš, igrom slučaja, prva utakmica koju najavljujemo je 13.30, to su Fulham i Manchester United. Hoćeš sad iskreno... Zlo i naopako. Hoćeš tako da opišeš celokupnu situaciju. Zlo i naopako, ali zaista, evo sad ovaj derbi sa Cityjem što je igran, to je toliko neravnopravno, kao da gledaš Fulham Manchester United pre 20 godina u eri Sir Alexa Fergusona, je tako izgleda City u odnosu na United, trenutno. Holland koji ima na tri utakmice, jeste, učestvuje u 8 golova, tako što je četvrti ili peti najbolji učinak u manchesterskim derbijima. Pritom, ja mislim da je on mogao da da još bar 3 gola na... Onana da je kasnije u pola koraka, da, apsolutno. Bez ikakvih problema, mislim, i ono Onanino istrčavanje i ono odbrana kad je šutirao glavom, su dve zaista spektakularne odbrane. To je bilo na nivou De Gea, ali se slažeš sa mnom? Pa čak i bolje. Mislim, zaista, ne znam koliko ste pratili Onanu u prethodnom periodu u Interu i pre toga još u Ajaxu, pre nego što je bio suspendovan. Ja sam ga više pratio u Ajaxu, nego, zato što je nekako, ne znam, italijanska liga mi uvijek bila manje interesantna, ne znam iz kog razloga. Nisi ti 90. godina gledao seriju A, čini mi se. Pa vidi, i da sam hteo ne bi mogao da sam 98. Tako da. Pa eto, vidiš. Tako da, i pored tebe sedi čovjek koji navija za Inter, tako da, pošteno, gde je Onana zaista branio vrhunski. Ok, naravno, ima on svoje ispade, svoje greške, kao u ostalom i svaki golman, mislim, da uzmemo, evo, Noera, na primer, Noer pravi koliki broj grešaka po sezoni koje dovode direktno do golova, tako da to nije sporno, ali kad ti ispred sebe imaš odbranu kakvu imaš trenutno, šta ljudi očekuju od njega? Mislim, da bude kombinacija Lava Jašina, Olivera Kana i da, sve jedno. Tiba Kurtoje. Znači, i tati ne bi pomogao, jer je zaista sasvim sve jedno. Mislim, ko igra ispred tebe, ti ne možeš apsolutno ništa da uradiš i to je nemoguće. United igra katastrofalno, to je blago rečeno. Mislim, taj novac koji su oni potrošili, ja imam utisak iz godine u godinu da je to, moramo da potrošimo pare. Znači, ne sme da nam ostane. I ajde da kupimo nekoga. I sad kao, koga ćemo da kupimo? Ajde kupimo, evo, Sanča. I to je onako random. Ajde kupimo Antonija, evo, igro je kod Ten Haga, super. Čekajte, ljudi, par malo neko nešto uzeo, neki scouting napravio, jer video koliko igrača ima na tim pozicijama, jer video kako su psihološki ti igrači koje oni dovode. Mislim, to je potpuno neverovatno. Evo, sada ide priča, ne znam da li si video da će Sančo nazad u Dortmund. Pa video sam, ne samo Dortmund, nego su navodno i neki premier ligaši zainteresovani za njega. Ne, on hoće da se vrati u Dortmund i spremno je da prihvati drastično smanjenje novca, da. I sve ostalo. Ali ti imaš ekipu koja nema ni glavu, ni rep, nema ništa. Kada ti bukvalno nemaš ništa. Ti imaš situaciju gdje tebi Roy King govori uživo u programu da će da bi on da se pita uzeo i skinuo traku sa ruke Bruno Fernandes. Što se potpuno slaže. Ja, iskreno, da. Malo je možda glupo iz našeg ugla komentarisati nešto što ne znamo u slačionici šta se dešava. Možda Bruno stvarno ima uticaj između igrača, ali očigledno da nije materijal za kapitena. Sad sam to htio da ti kažem. To što on ima uticaj u slačionici nekako
ne oslikava na terenu, tako da je sasvim sve jedno. Imaš ti igrače koji mogu da drže slačionicu, ali jednostavno nisu lideri na terenu, kada izađu na teren. Njegova kretnja, njegov govor tela... Prigovori koji su konstantni i neosnovani nekada. Ali to je besmisleno. To je besmisleno. Ti si Manchester United koji je toliko godina u nizu bio najbolji u toj Engleskoj, ti dolaziš u situaciju da kada igraš derbi nebitno sa City-em, sa Liverpoolom, gledaš da primiš što manje golova. Kada se to desilo? Da. Kako se to desilo? Si u ovom momentu sada već za Ten Haga ili protiv Ten Haga? Oni kažu pro or against. Jel misliš da je on rešenje ili je samo potrebno vreme kada će navijači dignuti ruke i samim tim uprava kada vidi da više jednostavno nema podršku, odnosno i igrači kada dignu ruke toga? Znaš kako, ja sam bio prevashodno za Mourinho, koji je sve što je rekao o Nomad kad je bio u Unitedu, sve bio pravo. Heritage. To je to, da. Znači, apsolutno sve što je rekao, ovaj može, ovaj ne može, ovaj je ograničen, ovaj je limitiran, ovoga prodajte, ovoga, ovoga, ono. Dakle, sve, od prve do poslednje reči koju je rekao za svakog od tih igrača, sve bio pravo. On je rekao da je uspeh što je on bio drugi. I sad ti kada pogledaš iz ove perspektive, iz ove perspektive on je čovjek bio potpuno u pravu, jer on tim kakav je imao, to što je on bio drugi je ravno kao da je bio prvi, imao 20 bodova više od drugog. Tako da nije do trenera. Ten Hag ima svoje mane, ima pogrešne procene u kupovinama, ali bojim se da nije samo do Ten Haga. Bojim se da tu ima do onoga, Ten Hag je hteo ovoga, znaš, ali ne možemo njega, njega hoće City, pa ajde da dovedemo neku drugu, treću, četvrtu opciju, pa onda preplatiš jer si Manchester United, jer si engleski klub i tako dalje. Ali vidi, Ten Hag je doveo Antonija, Ten Hag je doveo Nanu, doveo je Malasiju, doveo je Kazemira i Varana, ozbiljni šampioni iz Real Madrida. Jeste. Tražio je Hojlunda. Ne, ne, u kojim godinama je doveo Kazemira okay, i slažem se, slažem se. Kazemiro mu je doneo faktički igranje u Ligi šampiona ove sezone. Varan, kada je zdrav, odbrana Uniteda još i liči na nešto. Složit ćemo se. Apsolutno. Znaš što je suština? Već smo došli u situaciju da ti, evo, koliko smo nabrali igrača? 2, 3, 4, 5, od 6 do 7 igrača. Eriksen, ali, koji je isto došao. Dakle, to su sve... Dobro, sad vidi... Amrabat, to ne, su sve igrače koje on izrečito tražio. Sad, problem je, znaš o čemu? Da li je njegov prvi izbor bio taj Antony? Da li je njegov prvi izbor bio Tyler Malasija? Ili je Tyler Malasija bio iznuđen rešenje iz lige koju on poznaje, pa je rekao, dobro, ajde, ne moramo ovo, ne možemo ovo, ajde, dovešćemo njega. Ja znam konkretno za jednu priču za Malasiju i znam da je, ako je naravno tačna, sad ne verujem da nije, da je Antony dok igrao u Ajaxu, odnosno dok je Ten Hag i dalje bio u Ajaxu, te on sezone je bio brutalan igrač. Dakle, brojke koje on donosio u ligi su bile stvarno frapantne. Samo se jednom desilo za celu sezonu da Antony ništa nije mogao da uradi i nije imao rešenje. I Ten Hag je vrteo formacije, menjao mu strane, menjao način na koji prodire, ništa nije uspelo, zato što je s druge strane bio Malasija. I Ten Hag je tada tražio da Ajax dovede Malasiju, ali će se ispostaviti da je Ten Hag prešao United, i jedan od prvih igrača koje je doveo je, na primjer, Malasija. Primera radi. Tako da verujem da i sa Antonijem je znao šta radi, jer to nije bilo na bum. Dakle, to se pričalo o Antoniju, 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 Antoniju i na kraju... I na kraju čovjek za malo da bude suspendovan ili će možda da bude suspendovan ili da. Ko zna šta će da bude još to je, da. Pride, ali to ti je onaj dečiji dodatak, znaš, nismo uradili dodatni scouting neki nevezan za fudbal. Da. I to je ozbiljan propust. Znaš, to je ozbiljan propust. Znaš, Hojlund, ti kada pogledaš koga je on mogao da dovede u napadu? Pa, koje su opcije bile? Kolo Muani, primjer radi. Prva opcija. Kolo Muani je hteo da ide u Paris Saint-Germain. Okej. Okay. Vlahović. Iskreno, ja bi pre doveo Hojlunda. Ozbiljno? Uz dužno poštovanje Dušanu, pre bi doveo Hojlunda kao mlađeg i perspektivnije, jer sa Juventusom da se dogovoriš i sve ostalo, platu koju daješ Hojlundu i tako dalje i tako dalje. Hojlund će biti top igrač. Ajde da vidimo. Mislim,
u krajnjem slučaju, jel si na kraju za Ten Haga, misliš da će naći neko rješenje ili da su mu dani odbrojani? Samo je pitanje moment. Sad je već sve veliko pitanje. Znaš, ti sad sa Unitedom ne znaš šta će sutra da bude. Znaš, evo, prodat je taj deo, taj paket deonica, vidjet ćemo šta će to zaista da znači i koliko će uticaja imati, pa sad ne mogu da kažem ni novi vlasnik, jer on nije većinski vlasnik i dalje, je li tako? Nije, on je 25% vlasništva. Ali je dogovorio sportski sektor da bude njegov, tako njegov. Da bi trebalo da bude dosta promjena što se toga tiče. Opet ti moraš da ostaviš trenera, ti sad istrošio si već toliko opcija, ko će sada da dođe da ti prihvati da bude trener? Dobro, ipak je to United na kraju dana. A, ok, ali u ovakvoj situaciji sa ovakvim timom gdje ti trebaš da radiš sve iz početka, gdje tebi Johnny Evans igra u odbrani protiv Manchester City-a i izgleda kako izgleda, šta ćeš ti da dođeš i da uradiš i da promeniš epohalno? Mislim, uzmi Chelsea. Uf, to je da. Ali doći ćemo do toga, ali kažem ti, znaš, moraš da pružiš nekome šansu. Po meni Ten Hag treba da ostane u klubu i treba da proba da zaista uradi nešto, ali to nešto očigledno mora da bude tako da će da se bace dve sezone, bace, da se očisti sve, da se napravi sve potpuno novo sa novim sportskim sektorom i tek onda United može da izgleda kao što izgleda. Ja, da li oni mogu da bace dve sezone? Ti imaš jedan Newcastle, gde će Newcastle da bude za dve sezone? Gde će Aston Villa da bude za dve sezone? Brighton? Ne, bukvalno to baciš. Možda si se pogrešno izrazio. Baciš u smislu, ok, ne gledaš da nemaš ambiciju da budeš prvi, pošto je to fizički neizvodljivo u ovom trenutku. Ali gledaš da napraviš neki normalan sistem iz kog ćeš imati rezultat. Dakle, da ako Haaland prvih pet utakmica nije dao gol, ok, ljudi, čovjek ima 19 godina, došao je iz Atalante i treba mu vreme da se privikne, kao što otprilike svakom igraču treba da se privikne 6 meseci na Premier Ligu. Ok, ne treba, znamo kome, ali taj čovjek šta radi u Salzburgu i Dortmundu, naravno da mu ne treba da se privikne apsolutno nikakvo vreme, ali to su retki igrači, to su igrači svetske klase kojima zaista ne treba nikakvo vreme da za privikavanje. Ali ti moraš da imaš to neko vreme, ti moraš da daš igračima da se priviknu i to jednostavno traje onda. Tu je sad jedna druga problematika, gde smo mi došli do 11. kola, sad gledamo iz ugla fantazija, i nameće se to pitanje, odnosno rečenica koju smo ja i Čulić ponavljali svako kolo za United, kad ako ne sad? Znaš, i onda se desilo prvih 10 kola da se... da nije bilo sad. Apsolutno nije bilo sad, i ok, bio je gradski derbi, ništa se nije desilo, ali naredne tri utakmice Manchester Uniteda, Fulham, Luton, Everton. Šta raditi? Moraš da dobiješ sve tri. Ne, ali iz ugla fantazija, iskreno sada, evo, ja imam u ekipi Haalanda. Dobro. Izbacio sam Rashforda, jer ne mogu da gledam više ono mučenje, ono je zaista mučenje. Ono nije fudbal što on igra i ne znam šta se desilo uopšte. Da li je njega taj početak sezone kada je morao da igra i špica totalno poremetio i ubio u pojam ili šta se desilo čoveku, ne mogu da ulazim u to, ali jednostavno nijednog drugog igrača ne vidim kao opciju za fantaziju uopšte. Čak i Haaland mi je ono kocka, ali pričat ćemo o tome nešto kasnije i zbog čega ja imam neki svoj drugačiji sistem malo kako igram fantaziju u odnosu na 90, koliko, 2 ili 93% ljudi, ili tako? U kom smislu? Pa koji imaju jednog određenog gospodina i ideš. Koji je kapiten da. Uvek, tako da... Da, pa znači, najava kola, dobro, Haaland. Odmah da pređemo na njega. Pa ne, ali generalno gledano, ljudi ili imaju Rashforda, ili imaju Bruna, ili eventualno imaju nekoga iz odbrane. Znaš, ta poslednja opcija mi je onako najgora, moram priznati, s obzirom na to na šta liči odbrana Uniteda. Ok, ali evo šta je poruka, dakle, kad ćeš odbranu Uniteda, ako ne sad protiv Fulama? Protiv Fulama koji ne mogu, realno, od kada je Mitar otišao, oni jednostavno ljudi ne znaju šta igraju u napadu i to ne liči ni na šta. Everton je pobedio ekipu West Hama za vikend, ali pobedili su ih tako što su odigrali ono što West Ham ne ume da igra. Znači, West Ham jednostavno protiv takvih ekipa nije neume, ali slabije će se snaći protiv ekipe koja igra na način na koji je odigrao Everton. I što smo rekli, Luton. Luton kod kuće. A nema veze, Luton.
i u gostima i kod kuće. Nije važno uopšte gde igraš sa Lutonom, gledaš da valjda ne primiš gol. Ali nakon toga imaju Newcastle i Chelsea. Tu je već... Dobro, Newcastle ok, Chelsea možda je malo jači od Fulama u ovom trenutku uz poštovanje ljudima koji navijaju za Chelsea, ali mislim to će se menjati u toku sezone i to će se gledati sve bolje i bolje, ali generalno od tih pet narednih utakmica faktički je najveći problem ekipa Newcastle. I to opet zavisi, Isak je povređen na koliko, a sa Wilsonom... Mislim, još nije povređeno koliko je on dugo... Nije, pa to ti kažem, mislim da nema i dalje. Što pišem? Da, nisu još izbacili tačne datume. A ti za Wilsona, jel možeš da garantuješ da će... Čekaj, što ti kažem. Da završi utakmicu u sljedećem kolu? Piše 25. novembar na aplikaciji. To je, znači, vraća se za... Pa od prilike, da. Pitanje je da li će dobiti šansu ako je rovit, u suštini. Upravo to. Dobro, znači šta je poruka na kraju? Izbjegavajte United u širokom luku bez obzira na raspored. Da li da prodaju? Da li da prodaju Bruno ili Rashford? Ako imate nekoga, nemojte da prodajete. Mislim, to je sada... I da im čestitamo na upornosti što ih imaju dalje. Pa, ako si već izdržao 10 kola i ako se maltretiraš 10 kola, onda se maltretira i 11, 12 i 13, nema veze. Zato što zaista ovo što si ti rekao, igraju protiv ekipa gde moraju, mislim. Ništa ne mora, videli smo u ovih 10, ali trebalo bi da donesu neke bodove. I sad naredna utakmica od 16 časova, to je, ako se ne varam, prva utakmica u multiprenosu u subotu, su ekipa koja je možda najviše iznenadila u samu ruku i iznervirala sve fantasy igrače, i druga ekipa koja je totalno podbacila. Dakle, utakmica Brentford-West Ham. Brentford koji je pokazao zašto smo svi ubacivali Mbeuma možda na početku sezone. Pa smo ga svi izbacili. Pa i onda je krenuo da nas kažnjava. Naravno, kako to obično biva na fantaziju. Apsolutno. I s druge strane West Ham, gde nas je prijatno iznenadio na početku i onda ima ovakav kiks, kao što si rekao, protiv Evertona, koji niko nije očekivao. A što je bio kiks? Nego što je utakmica završena 1-0, dakle, kao da je neko pisao za menadžera Evertona kako treba da izgleda i koji rezultat treba da bude na kraju, to je to. Znači, pitao me drugar juče, brate, gledaj ovo, sad sedimo, pijemo kafu, i kaže, igra neku ligu sa nekim drugarima svojim, i kaže, gledaj bre, kaže, ovo je u prošlom kolu, kaže, ima čovjek Tarkovskog je. Kaže, da li je realno, bre, kaže, šta će ti Tarkovski, bre? I sad ja mu kažem, čekaj, ali kako da nema Tarkovskog? Mislim, ako ćeš da imaš nekog tako iz odbrane Evertona, uzećeš Tarkovskog iz prostog razloga. Ne, iz prostog razloga ćeš uzmeš Tarkovskog, zato što čovjek igra za Šona Dajča koliko godina. Šon Dajč, znamo svi kako njegove ekipe daju najveći procenat golova, dakle, to su neki prekidi, korneri, slobodni udarci, nije važno, gde ide centar šut na trojicu najviših igrača, gde je Tarkovski uvek jedna od opcija. Dakle, Tarkovski je opcija da ti donese na taj način neke bodove. Plus, desit će se nekada ne prime gol s obzirom na četvoricu zadnjih veznih koji igraju na svakoj utakmici i prebiju bilo koga. Sećaju se navijači Arsenala kako to izgleda prošle godine kada ti izađu Onana, Dukure i drugari i polomete u prvih pola sata i onda narednih sat vremena niko neće ni da igra fudbal. Ali dobro, u suštini West Ham, kad pogledaš, oni su možda i jedna od ekipa koje su trenutno najpopularnije za izbor. Ako pogledaš raspored. Da. I to je dosta dugačak raspored. Da, to su Brentford, 7 ili 8 utakmica. Brentford, Nottingham Forest, Burnley, Crystal Palace, onda imaju Tottenham, i onda nakon toga Fulham i Wolverhampton. Da, ali uzmi u obzir još i Everton, koji je bio u prošlom kolu, dakle tako da dodamo tako još tako i tu utakmicu, tako da faktički ti od 8 ili 9 utakmica imaš jednu utakmicu gde oni nisu favoriti. 7 od 8 u suštini. 7 od 8. Da. Tako da logično je da će biti... Jel treba da gledamo ovo kao jedan pad koji neće biti toliko čest iz ugla West Hama, jer ljudi pretpostavljam da imaju Bowena kao najpopularniju opciju. Pa imaju dosta ljudi, ima Areolu, Ward-Prowse. Dobro, naravno, Areola, Ward-Prowse, i video sam postao je Suček opet malo popularan, odnosno malo više, iz razloga što malo to podsjeća na onu sezonu kada ima 10 golova. Sve zavisi na kojoj poziciji igra.
To je kod Solčića. Pa igra na poziciji problem. Glavon je na korneru. Eto šta igra. On ti je ali agresivni Tarkovski. Dao je on i onaj vrlo lep gol kada se ubacio i nogom šutno odmah samo je čušno loptu pored golmana. On ima jako dobar osjećaj za takve stvari. Međutim, kada igra baš klasičnog zadnjeg veznog, ti faktički imaš samo kornere. Gde je on neka opasnost. A kada igra malo ispred čak Ward-Prowse-a što se dešavalo na nekim utakmicama, onda je još dodatno opasniji i zato on izgleda kao te sezone kada je briljirao. Tako da, po meni on vrlo, vrlo dobra opcija, ali negde, ja sam prošlo kolo, napravio sam grešku, radio sam ono što nikad ne radim i što mrzim da radim, a to je, jao, svi imaju Bowena. I uzao sam Bowena, naravno. Znači ima, to je moje sledeće pitanje, da li imaš nekog iz West Hama i koliko? Imam Areolu, imam Bowena. Dakle, imam Areolu, imam Bowena. Pošteno, da. Iako sam bio negde 50-50, da li da uzmem Ward-Prowse-a ili Bowena, i onda je presudilo to što tri drugara koje su ispred mene u ligi koju igramo jedno, pa ima jedno 10 godina, sigurno, imaju Bowena, a kad ja već nemam dotičnog gospodina koga smo pominjali, onda kao ajde bar da zakrpim da imam Bowena, baš da koji Bowen i on urade nešto, da mi svi ne pobegnu 50 bodova. Dobro, da li onda generalno, pa dobro, ceniš to kao jedan dobar transfer u suštini? Da, jer ja zaista očekujem da će Bowen u narednih 5 kola doneti dosta bodova. Dobro, Nottingham Forest, Burnley, Crystal Palace, stvarno lep raspored, ali šta očekujemo naredne utakmice? West Ham, Brentford, dakle Brentford koji je otišao Chelsea-u i ne da je pokazao zube. Dobro, ali, rekao je, sedite. Koji put za redom su ih dobili na Stamford Bridge? Uf, nije mi Čulić tu sada vadi takvu statistiku. Ja mislim da je 3 puta za redom im uzimaju sva 3 boda kada dođu na Bridge. Sva 3 boda? Ako se ne varam. To je, možemo provjerimo. Evo, Laki. Pa ne, evo sad ćemo, nije to sad više neka nauka. Ona mi je statističar kad tako imamo neku nesuglasicu ili kad nismo sigurni, onda on dobije signal. 0-2, 1-4. Da. 3 Bambija za mene, a? baš tako. Da, zaboravio sam tu utakmicu, čoveče. Eto vidiš. Thomas Frank uništava Chelsea, nije važno ko je trener uopšte, nije važno čak ni ko njemu igra, s obzirom da bez Tonija je dao rutinski 3, jel 2 gola ili koliko već je bilo, 2-0 ili 3-0, ne mogu se... 2-0. 2-2. Tako da... Mbeumo i Pinok. I Mbeumo je asistirao. Da, ima golni asistenciju. Ima koliko, ima 30 bodova u zadnje 2 kola. Od prilike, verovatno. 27, ako mene pamćenje dobro sluši. Nisam siguran koliko je bonusa dobio. Ja nisam se spremao za ovo, da znaš, ovo mi je samo ostalo negde u malom mozgu što sam pročitao, možda čak i kod vas. Da, da, baš izbacuješ informacije kao da ti je ovo profesionalno. Kao da ti je ovo posao, čovječe. Ne znam šta mi je danas, da, živeli. Živeli. Pa evo, dakle, ok, hoćemo da vraćamo tog Mbeuma, šta da radimo sa njim? Mislim, Brentford ima tu očigledno... Hajmo kažem klackalicu, ali te neke trenutke, dobre igre, loše igre, oni su nekako i ok počeli sezonu. Jesu, ali... Nisu stali. Znaš šta je problem sa Brentfordom? Tonija nema. Ti nisi doveo nikog umesto Tonija, generalno gledajući. I ti sada imaš ozbiljnu rupu, u principu, ok, Visa će to da pokrije, Mbeumo može to da odigra, da ne nabrojamo sad sve igrače, ali... jednostavno kvalitet čitavog tima ne može da bude u kontinuitetu toliko dobar bez igrača kakav je Ivan Toni. Jednostavno ne može, ne može da zadrži taj nivo. Tebi je Toni i prošle godine kada je Brentford igrao neke slabije utakmice, uspevao da donese bod, negde čak i sva 3, da sve to izgleda još bolje nego što možda jeste. Oni igraju sjajan fudbal, ali kada ti uzmeš i pogledaš sastav tima, ti ćeš reći, pa dobro, oni su negde 12. 13. u ligi, to je ono, častio si ih, je li tako? Manje više, da. Ali uvek naučili su nas prošle sezone da od njih očekujemo jako lepe rezultate. Oni imaju sistem jer imaju trenera koji je tu već dosta dugo. I oni su tog trenera i ispoštovali i zadržali i dali mu odrešene ruke, dovodili igrače koje u tom trenutku možda niko ne bi doveo.
i napravili dobar rezultat. I oni su sigurni i ove sezone, mislim, to pričam o novom opstanku. Da, mislim da, da to je suviše. Ma ne, ne, to je suviše, nego hoću ti kažem, znaš, ti više došao si u situaciju da Brentford, ti ni ne gledaš kao ekipu koja može da uđe u neku borbu za opstanak. Pa dobro, da, slažem se tu s tobom. To je, da, oni, da, ni, uopšte nema polemike oko znači, toga. Znači, nigde ni jednog trenutka ti nisi mogao da vidiš, iako su ostali bez Tonija, nisu doveli zamenu, nisu ništa, ti si dalje u fazonu, ma nema šanse. Pa dobro, ali složit ćeš se i kad su došli u Premier Ligu da se od njih isto tako i očekivamo da će ostati te sezone. Jer su igrali jako lepo fudbal. Pravo to, ali to je taj sistem koji oni nastavljaju, dakle oni samo nadograđuju, pokušavaju da nadograde. Mislim, to oni kad se bude vratio, oni će da izgledaju duplo bolje još. Pitanje je sad, možda ga prodaju odmah. Sledeće leto, to je situacija, ali dobro, da. Opet sad i ko će da kupi čoveka koji nije igrao toliko dugo i to je sad, ima i za vidjet ćemo, i protiv. Da. Ono što, znaš što mene tu sad najviše interesuje kod Mbeuma, kad je počela sezona, on je maltene bio zajedno liniji sa Visom. I znam, kada je počinjala sezona, mi smo stavljali u našu ekipu, našu podcast ekipu, smo stavljali Visu da bi pokrili Mbeumove poene, a da oslobodimo poziciju na sredini terena, jer nismo više znali koga sve da stavimo na sredinu. I onda ti dođe situacija nakon trećeg, četvrtog kola, gde ti vidiš, kako volim to da predam, toplu mapu, ona hit map, da. Gde ti vidiš da ti Mbeumo dobar sa izraz, pozicije... Dobar izraz, ovo ću morati da počnem da koristim. Topla mapa je. Topla mapa je onako jako, jako kvalitetan izraz. Ove, mi volimo da koristimo ovaj teren ovde. Ove, i ako je Mbeumo, na primjer, bio negde u napadu, manje više, u jednom trenutku se dešava situacija gde on u naredne dve utakmice igra između levog beka i levog krila. I ti kao čekaj, šta da radim sad, znaš, nema toliki učinak, nema brojeva, svi ga izbacimo, Brentford nema rezultate, puf, što ti kažeš. I onda dođe Thomas Franki, vrati ga i šta gore sad? I... Igraju kod kuće protiv West Hama, ali posle toga Liverpool i Arsenal. Ja ga ne bi dovodio nikako. Či to je potpuno... Iskreno, postoji mnogo igrača na sredini terena koji imaju bolji raspored, ajde kažemo Brighton i West Ham, na primjer. I ako tražiš one, da kažemo, budžet opcije, one low budget, što se kaže, uvek preidi na igrače Brightona i na igrače West Hama, mislim, lupam sad, Souček i Mitoma, Bowen i Adingra, nije važno, znači, Ward-Prowse i ne znam sad, jasno. Gross. Dobro, da ne počnemo tek sa Wolverhamptonom, što tu imamo kao opciju. Odnosno jednu jedinu jer je neto povređen, da. Ali dobro, znači u suštini je izbjegavati Brentford, jel? Izbjegavati. Pretpostavljam da očekuješ pobedu West Hama na ovoj utakmici ili... Iskren da budem, to je ona utakmica, znaš ono kad ideš u listi za kladionicu, zaokružiš i onda dođeš naš i urodiš ovo hemiskom, kao je dobro, ajmo dalje. Dobro, ajde, šta prognoziraš? To ti nisam ni iz United pitao u stvari. Pa ajde, za United recimo, ajde, mora da bude 0-2, a za... Ne moraš konkretno sad... Ne, pa evo, nije problem, može i konkretno. Pobeda, nerešeno... Nema veze, a ovde nerešeno, ali sa golom. Sa golom ima. Dobro, naredna utakmica su, Burnley Crystal Palace. Ovo je možda, ako sad pogledam raspored, možda i najmanje zanimljiva. Definitivno. Da, najmanje zanimljiva utakmica. Burnley Crystal Palace, šta očekuješ ovde? S obzirom iz ugla fantazija... Samo da vidimo ko će igrati sve za Palace, jer su se svi vratili, jer su zaista zdravi, očekujem pobedu Palace. Oni imaju jedan kratak, jako lep raspored. Burnley, Everton, Luton. Či stvarno, ako pogledaš... Milijen. Bolje ne može. A evo, ali Mateta, Eduard, oni su opcije koje se nameću negde u napadu. Znaš, mislim, Jeze koji je bio popularan na početku sezone i kad se vrati nakon povrede, pitanje je da li on može da vrati formu koju ima prošle sezone. Ono je bilo nerealno. A dobro, opet on je na svim prekidima i tako dalje i tako dalje i on je zaista igrač koji može da ti donese desetak bodova u jednom kolu, naročito s obzirom na raspored. Dakle, ti ako pogledaš raspored, ti moraš da uzmeš jednog igrača Crystal Palace za ta tri kola. I sad opet je problem je u tome, moraš da gledaš kakav ti je ostatak ekipe i šta sve možeš da uradiš sa ostatkom ekipe i koliko igrača u stvari možeš da menjaš. Da li ti se isplati, eventualno da uradiš dva transfera pa da odeš u minus četiri, ako imaš, ne znam,
igrača koji, lupam, imaš Neta koga moraš da prodaš jer je povređen i imaš još jednog igrača koji, evo, hajde da kažemo, ovaj, u ovom timu koji smo ti ja gledali malo čas, dakle, ovaj Fantasy Master podcast, imamo i Botmana, imamo i Neta, obojci su povređeni, dakle, tako, ako da gledaš neku kratkoročnu zamenu, Joakim Andersen je odlična opcija pozadi. To je suština. Da li savjetovati ljude ako igraju sa Crystal Palace-om, da onda makar idu sa odbranjenim igračima, eventualno, na primjer, Johnston. To je golman od kome malo pričamo, da, generalno, da, a nakupi čovjek clean sheetova i to ozbiljnih. Dobro, oni igraju u principu dosta tvrdo, umeju da odigraju, naročito protiv ekipa koje su kao ove što slede, dakle, ekipa koje su tu njihovog ranga ili čak ispod njih, tako da po meni najbolji predlog je recimo Andersen neka bude. Kao dobro, najpopularnija opcija svakako. Koji je jako dobar na prekidima, tako da može da donese i na taj način ofanzivno još neke bodove, doneo je asistenciju, da li prošlo ili pretprošlo kolo, je li tako? Ja mislim da su možda Andersen i Fabian Schär dva štopera u Premier Ligi koji su mnogo podcenjeni, kako znaju da igraju sa loptom, odnosno nogom. Njih dvojica su fantastični futboleri. Oni mogu bez problema da igraju u vezi. Stvarno bez pretjerivanja i za neku bolju ekipu. Da. Ali i to vidiš u momentima kad imaju vole iz 16 derca i tako neke situacije. Šer koji zna da pretrči ceo teren, da predribla pola terena, prođe igrače, napravi asistenciju. Ove, ali evo, problem malo kod Andersona nam je što je on 5 miliona. Znaš, on je malo skuplja opcija. Ti kad pogledaš Barn iz Newcastle 4,6. Znači, Anderson košta koliko cash. Da. Znaš, i to je malo u Dogi dalje jeftiniji od njega. Dobro, ali opet u Dogi je okoliko od posljednja tri kola. Ok, naravno, ali uvijek očekuješ više od Dogija na nekom beku koji će da uradi neku asistenciju, nešto. Očekuješ, ali isto tako moraš da pogledaš i ostatak statistike i igru Crystal Palace. Dakle, da se ne gleda sve statistički i kroz te brojke i kroz raznorazne sajtove koji postoje, koji su vezani za fantasy sa nekim live tabelama i nekim stvarima koje su... Da ne ulazimo u detalje. Koje su meni neka druga dimenzija, ja imam drugara i uvek se raspravljamo i uvek se svodi na to da on gleda kroz brojke i ima parametar brojke i slova, a ja se svodim na ono gdje si gleda utakmicu. Okej, naravno, brojke i slova ne lažu, jel tako, ali opet, fudbal je živa igra i moraš nekad da ideš i na neki osjećaj, na nešto što si video, na nešto što možda možeš da predvidiš da će da se dogodi. Dobro. Onda... Znači, ko je mogao da očekuje prošlo kolo da će Vila primiti gol i da će to biti još autogol Emija Martineza. Ili bolje pitanje je da Watkins baš konkretno na toj utakmici ništa neće uraditi. I da promaši onakvu šansu i tako dalje. I da nema ni jednu asistenciju on koji ima toliko asistencija ove sezone, a onda tebi bodove u odbrani donese keš zato što je dobio žuti karton i onda ga je izveo u najemeri zato što je procenio da postoji opasnost da eventualno napravi još jedan žuti, dobije crveni, nema razloga i izveo ga i on je doneo ta 3 boda, 4 boda za clean jer je izašao pre toga. Mislim, to su stvari koje ne možeš da predvidiš. Dobro, slažem se, ali hoćeš onda da ostavimo, na primjer, Andersena kao jednu od opcija možda za promenu na kraju epizode, da, jer svakako imamo problem sa odbranom, odnosno sa povredama u odbrani. Jeste malo možda skuplja opcija za nas, ali ajde da ga ostavimo. Da ga ostavimo jer... kao opciju, da, pa da vidimo. Ja imam, moja opcija je neko ko će da odigra 3 kola. Setio sam se to dok smo ti i ja pričali pre nego što smo krenuli da snimamo, ali doćemo i do te utakmice. U suštini, dakle, Burnley, Everton, Luton. I to Everton, ako ga gledamo kao možda jaču ekipu u odnosu na ove dve, Everton je kod kuće. Dakle, gostovanje Crystal Palace-u je dobro zabeleženo kao izuzetno teško. Da. Možda još od Stoka čuvenog. Čuvenog. Cold nights i tako dalje, ali da, gostovanje. Windy nights. Je li cold ili wind? Cold, na hladnom cold i vetrovitom. Da. Da, dobro. Sljedeća utakmica, čekaj, samo malo mi se izmešao raspored, evo ga. Sljedeća utakmica su Everton i Brighton. Ovo su sve utakmice sad do 16 časova. Everton, kao što sam već rekao,
dolazi, pa možemo reći, vrlo zadovoljan sa tri boda u gostovanju protiv West Hama, dok Brighton, da, možemo reći kiks neki, odnosno X protiv Fulama, 1-1, ne toliko upečatljiva utakmica, nisu toliko bili ubedljivi koliko bi trebalo. Dobro, jedina sreća je što više nemaju onako skandaloznih problema defensivno, to je nekako meni ostavilo najveći utisak po onom prethodnom periodu kada odbrana, to nije ličilo ni na šta. To je bilo kao raspuštena banda koja se skupila prvi put na terminu. Dakle, ono nije bilo ni odradili smo trening, nego skupili smo se na terminu i gubimo lopte svaki put kad probamo da iznesemo. Vadilo ih jedino, ako će da prime tri, daće četiri. Ili će dati tri pa da pokrpe nekako. Pa ali, da, ali znaš, ne možeš ti uvek da igraš na taj način sa igračima koje oni imaju. Ja obožavam sve igrače Brightona, da se razumemo odmah, naročito čovjeka koji je, ja mislim, i najpopularnija opcija iz Brightona, to je Kaoru Mitoma. Jer Kaoru Mitoma je igrao za Kawasaki Frontale u Japanu i mi smo godinama prenosili J-ligu, gde se to videlo iz aviona koliki je dečko potencijal. I ne samo on, već i momci koji igraju, na primjer, za Celtic, koje je Postekoglu doveo u Celtic, gde su mu se svi smejali i bili u fazonu, gledaj ga ove šta radi, dovodi pet igrača iz japanske lige, ovo je normalan. Čovjek je naravno osvojio titulu bez većih problema i ti igrači koje on doveo iz Japana, poput Furuhashi i Maede, koji igraju napred, su bili ubedljivo najbolji, između ostalog. Tako da iz tog japanskog futbala možeš da nađeš mnogo, mnogo dobrih igrača. Mitoma je jedan od njih, u Bundesligi ima nebrojeno japanskih futbalera. Liverpool je doveo sada Wataru Enda, koji je izuzetno kvalitetan futbaler sa... Kamada, on je isto Japanac, je li tako? Da, on je u Lazio sada, on je bio slobodan igrač. On je bio u Frankfurtu, je li da? Jeste, on je u Eintrachtu igrao godinama i sada je kao slobodan igrač bio na pragu Milana, ali se tu nešto izjalovilo jer je Milan tražio još nekog i nije mogao da se reši u datom trenutku De Ketelarea i onda je on otišao u Lazio. Ali nešto je Dortmund njega hteo na trenutku, ako se ja ne varam, kao zamenu. Jeste, čak je u januaru bila priča da je Dortmund dogovorio i njega i Ben Sebainija, koga je na kraju doveo, ali nije taj posao je propao jer je Terzić insistirao da dođe na meča iz Wolfsburga. Znam da je on se video kao jedna prava zamena za Bellingham u suštini, ali... Dobro, niko nije zamena za Bellingham. A dobro, naravno, ali... To je onako naučna fantastika više nego realnost, ali u tom nekom sistemu da može da odmeni Bellinghama je bio jedna od opcija svakako. Mislim, da ne nabrinem sad sve igrače iz Japana, ali Mitoma je neko koji je... Zaista. Pa dobro, ja sam nekako stekao utisak i na tim svetskim prvenstvima Japan uvek iznenadi. Japan uvek manje više pokaže zubi. Oni će biti sve bolji. Oni će biti sve bolji. Oni imaju toliko bazu igrača u Evropi. Najveći problem na prethodnom svetskom prvenstvu je bio selektor. Selektor koji nije hteo da zove Furuhashija, da li Furuhashi ili Maedu, jednog od njih dvojci iz Celtica, zato što je hteo da zove nekog od iskusnijih napadača i to neko ko je igrao, ja mislim, vratio se u J-ligu, da li Yuya Osako ili tako neko od njih koji je igrao za Vissel Kobe i mnogo su mu zamerili na tome u Japanu što to nije uradio. Oni imaju neverovatnu bazu igrača. Oni su na onim prijateljskim utakmicama pre 2 meseca, ja mislim. Jo, jeste, oni imaju odlične rezultate. Oni su zgazili Nemačku, nakon toga su promenili da li 9 ili 10 igrača u postavi i dobili da li Meksiko ili nekoga. Ja mislim, isto su dobili sa 3-0, onako glat, sa potpuno novom ekipom. Dakle, oni su jako, jako, jako kvalitetna reprezentacija i sa odličnim igračima koji... Koliko je Brighton platio Mitomu? Ma nešto smešno, to je... O tome ti pričam. Nisu ga platili, ja mislim, više od 3 miliona evra. Ja mislim da je manje. I onda su ga poslali na pozajmicu, naravno, u Union, u Belgiju, kao što su poslali i Undava prošle sezone, kao što je i Adingra bio tamo, samo da bi se privikao dodatno, jer se Belgija ispostavila kao vrlo dobra zemlja za japanske igrače, za to neko prilagođavanje u Evropi. I ti dovedeš igrača koga sada možeš da prodaš za... Ma on, da, nećemo da komentarišemo tu cifru. Ali ako pričamo već o njemu, on je sigurno možda trenutno
iz Brightona jedina opcija. Uz potencijalni povratak Estupinjana, za koga se vidi da je, ajde kažemo, koliko toliko spreman da zaigra opet, vratio se treninzima, može da uleti, pitanje je kada i koje će tu utakmice biti, ali drugi problem, ako mi pričamo o nekim ostalim igračima Brightona, Fatih, nismo sigurni da li će igrati non stop. A Dingra isto, Joao Pedro isto. Ali on, sad ti već nabrajaš napadače za koje nema mesta pored Haalanda, Alvareza, Watkinsa i ostalih koje moraš da imaš. I tebi u suštini ostane samo Mitoma kao jedina racionalna opcija. Ali eventualno Gross, negde Marč je povređen, je li tako? Jeste, Marč je povređen i to boga mi na duže. Na duže, na tako duže. Da eventualno može Gross da bude to neka opcija ako svi imaju Mitomu, da ti uzmeš Grossa da napriješ neku. Da pokriva, da. A sad to je... Da, to je sad pitanje da li Gross ima momente, stvarno ima i on jako lepo igra, ali ne donosi bodova u kontinuitetu, koliko toliko, tako da u suštini mi pričamo ovdje isključivo o Mitomi i gledamo raspored Everton. Mitoma je, po meni recimo, evo pričali smo o MBU-mu malo čas, Mitoma je mnogo bolja opcija od MBU. Ja, pazi, znaš što je na primjer dosta često pitanje, Mitoma ili Bowen? Jer i ja bi ti tu onda dodao šlag na tortu Diaby kao opcija iz Aston Villa. Jer ti kad pogledaš, imaš opcije da Brighton igraju protiv Evertona, imam utisak da Everton igra protiv svih naravno tri kola kako smo krenuli. Znači, Brighton igra protiv Evertona, Sheffield i Nottingham Forest. Everton ima dupla kola, no, mi ne trinike. Znamo. Čekaj, sad im da mi Everton. Dakle, Everton igra protiv Brightona, Crystal Palace i Uniteda, dakle, sve tri ekipa koje smo spomenuli do sada. Čudno mi rekao, je moguće... A još smo pominjali i prošlo kolo sa West Hamom, pa da. Sve vreme Everton vrtimo, znaš, to je... Dakle, Everton, Sheffield, Nottingham Forest. To ti je priča za Mitomu. A onda situacija za Diabija, Nottingham Forest, Fulham, Tottenham. Tu se sad već malo komplikuje. Dobro, opet, Fulham je bolja defanzivna ekipa od... ovih timova koje si nabrojao za Brighton. Tako je. I West Ham imaš Brentford, Nottingham Forest, a sad Nottingham Forest non stop, i Burnley. Dakle, Nottingham Forest igra protiv Aston Villa. Čekaj. Brighton. Pazi, Aston Villa, West Ham, Brighton. Pa to ti kažem. Znaš ko je sledeći? Everton. Znači, ovo je neko pravio raspored, znači, ja nemam kupu dala se ponavljam ovdje, neko ne moguće. Imamo iste ekipe, nismo pomenuli pola ligi, reko, šta je da, ovo? Da, znači, Nottingham Forest, Aston Villa, West Ham, Brighton i onda Everton. Sjajno. To nisu six pointeri, to su 12 pointeri, manje više. Ne, ali evo odgovor, dakle, koga bi najradije doveo od ove trojice? Ako računamo da imaš para za svakog. Čekaj, evo... Daj mi 5 sekundi samo da procesujem. Možemo mi da ubacimo i onaj sat kao. E, možemo da udarimo to. Nema tačnog odgovora. Mitomu, jel? Ajde, neka bude Mitomu. I to će nam biti sljedeća stavka koju treba da upišemo sa strane, jer nemamo ga u našoj ekipi, a opet imamo problem na sredini s jednom povredom, tako da pored Andersena dostavimo njega možda kao jednu opciju. Ja isto svakako, ako mene pitaš, mislim da su dosta ljudi pogrešilo što je prodavalo Mitomu. Dobro, Brighton je zaista, mislim da su ljudi prodavali Mitomu ne zbog Mitome, nego zbog toga šta su videli od Brightona u ta 2-3 kola. I da ih je to onako ozbiljno zabrinulo, jer su mislili da je to onako pad iz kog neće tek tako da se izvuku. I da je to bio razlog za tu paničnu prodaju Mitome. Moguće. Moguće, ali kako je odmicala sezona, meni je Mitoma ostao jedina vitalna opcija iz Brightona. Jer ja se sjećam, sedeli smo ovde, počela je sezona i mi smo De Zerbija spominjali kao novog Gvardiolu, gde ti više ne znaš koga da staviš, moraš da staviš nekoga iz Brightona, a svi će da budu na klupi. Žao Pedro, kad je počela sezona, čovjek odigrao pa je, jednu da, na klupi. Da, dao je iznudi onaj penal i dao gol iz penala i onda nije odigrao sledeću ili je ušao na nekih 20 minuta ili tako. I onda uđe Ferguson, napravi dar mar, ljudi dovode Fergusona, mi smo već zaboravili njegov hat-trick i onda ga opet nema i onda opet Žao Pedro se sad pojavio, ubacio, pogodio neki pogodak, Marš se povredio, Estupinjan se povredio, svi se povređuju, nema zamene, samo je Mitoma ostao tu jedini koji i dalje
Najluđe, a najluđe od svega što ti faktički na Mitominoj poziciji imaš Ansu Fatija, koji je jedina prava zamena za sve ove igrače. Jeste, ali on ga ne igra na tom, na toj poziciji. Ali on uopšte, pa ne znam, ali kako ću ti kažem, dakle ti imaš tu igrača koji zaista može da ga menja i to bez većih problema. Ali ti onda dolaziš u situaciju kao, dobro, šta sad ja da radim? I to je verovatno isto bila još jedan od razloga zašto su ljudi prodavali Mitomu. Naši su gledali kao, ok, Ansu Fati, možda će ovaj ponovo da rotira, možda će da stavi sada Fatija, možda će Mitoma da ulazi sa klupe, ko zna šta će da mu padne sledeće na pamet. Mislim, vidim, i dalje pričamo, Brighton je sedmi na tabeli. Dakle, oni i dalje imaju sasvim solidnu sezonu, oni su i dalje u trci za sve, ok, 10 utakmica, trka je i do 15. mesta, naravno. Ali ako pogledaš od početka sezone, Brighton nije ekipa, ako mene pitaš, koju treba odbaciti nakon što imaju dve loše utakmice. Primera radi. Nikako. Znaš, a evo ide ovaj raspored i sad siguran sam ko nema Mitomu, nije mu svejedno. Nije. Nikako. Nije. Pritom, i ako pogledaš dalje, naredne utakmice su Chelsea, gde stvarno možeš da bez problema. Dobro, ali mislim ti sa prvo, sistem igre Brightona, zašto sam ja od trojice ponuđenih izabrao Mitomu, upravo zbog sistema igre Brightona. Jer Brighton igra na padački futbol. Dakle, Brighton je ekipa koja igra na gol više, što si ti rekao, prime tri gola, ali znaju da mogu da daju četiri. I nije problem. I ti onda kada biraš između takvih igrača, recimo, gledaš i takve stvari. Bar ja gledam. Mislim, ok, neko će reći, pa da, ali evo, Diaby, jeste ok, Diaby je uradio to i to, ali isto tako Diaby će možda igrati u Evropi, pa neće igrati narednu utakmicu, nego će igrati Bailey umesto njega, Watkins je tu zakucan, pa je zakucan kako god okreneš, Diaby je sada dao gol, ali možda sljedeće kolo će Watkins dati 3 ili 2, Diaby neće imati nikakav učinak, i tako dalje, i tako dalje. Douglas Luiz je na penalima, itd., itd. Znaš, tako da, kada biraš između tako tri ujednačene opcije, ja bih uvijek izabrao igrača koji igra za ekipu koja igra najofanzivnije. Jasno. Šta očekujemo od ove utakmice? Everton, Brighton? Od dvojka. Ne može. Everton se provukao prošlo kolo, mnogo bi im bilo da uzmu i sada neke. To sam da je interesantno isto pitanje. Calvert-Lewin? Jel mora? Pitanje je, moramo da ispoštujemo. Ispoštujemo čoveci. I šalu na stranu. Pa ne, mislim, on od kad se ono povredio na prvi put na duže, on uopšte ne izgleda kao onaj igrač kog smo gledali pre toga. Totalno nešto drugo. Ali totalno. Ok, promenjeni trener, umeđu vremenu, sve to stoji njemu, mnogo manje odgovara ovaj stil igre, nego što mu je odgovarao stil igre svih prethodnih trenera u Evertonu koje je imao. Ali ovo mu najmanje odgovara, mislim, u principu, svi znamo šta igra Sean Dyche, mislim, daj mi nekog Ashleya Barnesa koji će da udari 6 puta laktom protivničkog štopera, onda ćemo da dođemo na korner, doći će Tarkovski i mi, još će da izguraju tog štopera koji je ovako i onako već mu je muka od ovoga i onda će još neko da ga malo gurne i daće se gol i to je to. Dakle, njemu treba takav tip igrača i njemu treba takav napadač i on je zato uvek i forsirao igrače poput Ashleya Barnesa, ako nekome nije bilo jasno što je Barnes igrao toliko u Burnleyu. A igrao je samo zato što bije. Dakle, sve ostalo je negde u drugom planu. Calvert-Lewin to ne ume da radi. Calvert-Lewin može da se nadaje golova recimo u Brightonu. Eto, apropo, recimo sada kad bi uzeli neku paralelu... Čekaj, ko ne može da se nadaje golova u Brightonu? Više ima, evo ti Dani Welbeck. Pa vidi. Dobro, nije loš toliko, ali... On ima ozbiljne momente. Ozbiljne, ozbiljne. Momente. Vidi, momenti su jedno. Momenti su jedno. Vidi, sad ti možeš da popiješ 5 na X, ali 6 nećeš moći, je li tako? Pa je li 6 moment ili je 5 bilo moment? Pa sad, koliko momenta ćeš ti tu imati od 38 potencijalnih? Da, jasno. To je problematika. Dobro, sljedeća utakmica je Manchester City Bournemouth. Šta reći? Koju poruku poslati, jel? Evo, ajde da objasnim zašto sam izbacio Erlinga iz ekipe. Da, to je glavna tema, to si mi odmah spomenuo pred snimanje i to je... Evo. Rekao sam namenski iz prostog razloga, evo, najiskrenije, najpoštenije, igrica mi je nakon
četvrtog kola bila dosadna. Obesmišljena. Jednostavno, svi imaju istog čoveka u ekipi, ali bukvalno svi. Dakle, ne postoji tim koji nema njega i svima je kapitan. Dakle, ti imaš 11 plus 4, dakle imaš 15 igrača, taj jedan čovjek je svima isti. Ok, ajde onda da smanjimo na 14 igrača, da ga niko nema. Znači, ajde onda da biramo drugog nekog kapitena, da to učinimo bar malo zanimljivije. Da. Daj bilo šta. Dakle, ovdje se ne radi da mi imamo, ne znam, austrijsku ligu i isti taj čovjek igra za Salzburg i daće 50 golova u sezoni svakako, a onda imamo ostale ekipe su Austrija, Luštenau i ostali koji ne mogu apsolutno ništa da urade i koji će dati ukupno 20 golova u sezoni, pa sad evo ga, evo, ajmo. Erling Braut, klik, kapiten i ostaviš, zaboraviš celu sezonu. Ja igram fantasy sad već imam dobrih 14 godina, ja mislim, ako ne i malo više. Jednostavno, to je zabava. I to, ako gledaš kao zabavu, a zabava ti je da faktički svake nedelje ne menjaš ništa, nego ostavljaš jednog istog čoveka. Jeste, slažem se. Onda? Mislim, ja sam ga samo zato izbacio i rekao sam, ok, neću ga kupovati do kraja sezone, makar bio zadnji u svim ligama koje igram, nema veze, ali jednostavno ne želim da imam u ekipi nekoga koga po defaultu moram da stavim da bude kapitan. Ok, on je uništio United, sve u redu, nikakav problem nije, ali evo uzmi u obzir sada koliko ljudi ga je stavilo za kapitena u prošlom kolu. Uf, to bi morao da provjeravam sad. Ali otprilike nekih 20% možda, jer da. Su ljudi stavljali Salaha i stavljali Watkins. Su Watkinsa. Tako je. Kao dve najpopularnije opcije i tek treća opcija je bio Haaland. Tako da, znaš, jednostavno sam rešio, ok, igraću bez njega i probaću na drugi način, jer ti kad sabereš neke bodove na kraju koje možeš da dobiješ od igrača koje ćeš dovesti za taj novac, možda možeš da ispokrivaš sve ali to. Ali kako ti se pokazalo za sad? Jel si stalno crvena strelica? Ne. Ne, ja? Ne. Za sad ne. Mislim, ja sam svestan, može da da 4 gola nesrećnom Bournemouthu za poluvreme. Ti si gotov, ali to će se desiti u jednom trenutku. Desit će se, slažem se. I ako ne više puta, ali evo, Bournemouth primjera radi. Mislim, on je stvarno mogao da 4 United-a. Bez pretrivanja. Bez problema i da ima onu asistenciju još koju je svakako imao. Koje da imao. Znaš, ali to je jednostavno, ok, to je moj rizik iz prostog razloga, zato što ne želim da mi igrica postane dosadna i da u jednom momentu u toku sezone ja prestanem da se logujem i da gledam šta ću da uradim u timu. Mene to smara. Da, dobro, to je sad malo drugačije rezonovanje i onda ti je to opravdano, ali ako gledaš iz ugla moram da imam što bolji plasman ili hoću da imam što bolje. Ne, to se ja potpuno slažem, znači to uopšte nije sporno. To uopšte nije sporno, da se razumemo. Znači, ako juriš samo plasman i ako ti je to jedini cilj, ti onda stavi Haalanda, tupni onu kapitensku traku i sebi zakuj negde da ne menjaš to. Ali onda ga bukvalno ne menjaš ni jedno kolo. Iz prostog razloga što je njemu nebitno da li on igra sa Unitedom, sa Chelseaom, sa Tottenhamom ili sa Bournemouthom i Lutonom. Neko će reći, pa da, ali znaš, učinci koje on ima na derbima, pa okej, sve to u redu, ali ljudi, on je takav igrač da on zaista, samo je pitanje ostatak ekipe kako će da odigra i koliko će on šansi imati na toj nekoj utakmici i to ti je to. Dakle, potpuno nema veze. I onda ti jednostavno ne menjaš tog kapitena celu sezonu, možeš da menjaš ostatak ekipe. Manje ti bodova odnese tako što ćeš ga držati standardno na kapitenskoj traci, nego što ćeš se... Jer evo sad ovo kolo, koliko je Salah doneo? Dakle, Salah je doneo nekih 16, je li tako? Sad ću da ti kažem tačno. Ja mislim da je 16, Watkins je doneo ništa, dakle 4, tako da... Ovako, Salah je doneo 8. Pa to, ali ako gledaš, da. Ne, gledamo kao kapitena. Dakle. Da. Doneo je 16, Haaland je doneo 32. A koliko ljudi ga nije stavilo koji tako, ga ima? A Watkins je doneo 8. Jer imao 8 na kraju? Pa ne, 4, pa da je kapitan bio biti 8. Aha, 4 je imao na kraju. 4. Imao je asistenciju... Jer imao asistenciju, čekaj, sad si me zbunio, ne mogu da se setim. Pa meni stoji 4 boda. Znam,
Čekaj da provjerimo. A ne, izvini. Kapitenska traka ima dva boda. Izvini. To ti kažem. I meni se izbunio kao, čekaj bre, stani, nemoguće. Piše mi dva, ali dole piše četiri. Ne, uopšte nisam vidio kapitensku. Ne. Znači, dva boda ništa nije donio nikakvu asistenciju, jeste, nije ništa donio. Dakle, i ti sad imaš, okej, ako ga već držiš, onda ga držiš non stop za kapitena i to je to. Ja pitam te zato što je jako popularna tema, već prethodna dva kola, prodati Haalanda. Ali opet, kako da ga prodaš, odnosno kako da napraviš ekipu i koliki minus moraš da odeš da bi ga vratio ako se desi da on zaređa 5 golova u 2 utakmice. Vidi, on će da zaređa 5 golova u 2 utakmice već sad ove, mislim da se razumemo. Znači, to ko nije verovao i ako ga je prodao misleći da on to neće da uradi, to je besmisleno. Ne, sad je sigurno, samo da vidim, baš podatak, koliko ga je ljudi dovelo. Da li to mogu da vidim? Da li je među popularnijim opcijama? Morao bi da bude. Da. Više ljudi za ovo kolo dovelo Haalanda nego Keša. To ti i više nego Bowena. To ti govori koliko ga je zapravo već prodalo. Jer svi ti koji ga kupuju su ga sigurno imali na početku. Pa on je imao vlasništvo koliko? 93% skoro. Mislim što malo manje. Pa 92,7 ili tako nešto je bilo, ali preko 92% je bilo. Efektivno da bolje da ne spominjemo koliko bi to bilo, ali da. Znaš, i ti sad jednostavno, ali kažem ti, ako gledaš tako, onda okej, onda igra i igricu na jedan potpuno drugačiji način. Meni je to dosadno. Znači, ja ako imam osjećaj da će, ne znam, to što ću napravim dva transfera i da odem u minus 4, da mi donese nešto ili ja vidim nešto potencijalno pa ću nekoga da stavim za kapitena, meni je to mnogo zanimljivije, meni je to igra. To je, ja se izvinjavam svima koji slušaju, već mene sedmi put da ovo pričam, ali to je toliko genijalna ideja. Ja ne mogu setiti gde sam je tačno video, ali ideja gde ti kao fantasy pravilo ne možeš dva kola za redom da imaš isto kapitena. Je opcija koja otvara tolika vrata. Pa, ali to je nešto što ti je u ovom trenutku, čini mi se, potrebno. Za fantasy preko potrebno. Zato što si ti, a ne mogu da kažem, smorio ljude. Mislim, zvuči ružno. Čovjeka su opljačkali za ovu nagradu sinoć. Posle. Neprijatno. Ali ko će ti kažem, znaš, ti ne možeš da kažeš da si smorio ljude, nisi smorio ljude jer imaš čoveka koji je, ne znam, posle kog napadača. Ne, kad bi to smorilo generalno publiku koja gleda fudbal ne bi postojao. Naravno, mislim, to je poenta. Fudbal nije problem, znači fudbal ostaje kao fudbal, ali igrica kao igrica je problem iz razloga koje smo naveli. Ali evo, ako igraš već toliko dugo, je li bila slična situacija nekada? Bila je i to sam ja imao raspravu sa ovim drugarom koga sam ti pominjao, brojke i statistike, vezana za Salaha. Salah one sezone kad je ubio, da je imao 200, ne znam koliko bodova ukupno na kraju. Te sezone Salah je recimo vredeo, parafraziram, dakle nisu tačne brojke, lupam iz glave, otprilike recimo 13, naravno, igrali su on, Mane i Firmino. Firmino je bio, na primjer, 8, Mane je bio 9. Ja sam bio u fazonu... Obojicu, umjesto... Bolje mi je da imam Manea i Firmina nego Salaha. Ovaj drugar je bio u fazonu, ti nisi normalan. Ali Salah donosi toliko vodove. Ja mu kažem, jeste, ali sam veri vodove Firmina i Manea. Jeste, ali ti ćeš onda, ja ću da dovedem umjesto, ne znam, nekog od njih dvojice dovešću, nemam pojma sad ko je bio tada. I kao kad sabereš to, ja ću onda da imam više vodova. Pa kao, dobro, možda ćeš da imaš više vodova, ali valjda je poenta u tome, kad igramo ja protiv tebe, da se nekako nadmudrujemo. Dakle, ja imam drugara sa kojim kad god igramo FIFA ili nešto, nas dvojice igramo Manchester protiv Manchestera, ali ne City protiv Uniteda, nego United protiv Uniteda. Pa samo drugačiji dresovi, jel? I drugačiji dresovi, drugačija formacija. I sad, cela fora jeste u tome taktički kako ćeš ti da postaviš, igramo otprilike na nekom istom nivou,
I sad kako ćeš ti da postaviš, kako ćeš njega da iznenadiš, kako ćeš da mu podvališ neku foru koju on možda nije očekivao, kako ćeš da ubaciš nekog igrača na neko mesto gde on ne očekuje, ubacit ćeš, ne znam, Lupiću sad McTominaya kao ofanzivnog veznog, pa ćeš da mu daš da se ubacuje iz drugog plana u kazneni, pa ćeš da centriraš na njega jer je viši od, nemam pojma koga ma ostavlja, jasno. Razumeš, znači, ali to ti je to. To je to, i to je fantasy, to je igra. A ti ako imamo svi Holanda, ok, onda ćemo svi da imamo i Bowena, onda ćemo svi da imamo i Sona, Madisona, Mitomu i ne znam koga još na sredini, Lupiću, nema veze, Gordona, u napadu ćeš imati pored još Alvareza i, na primjer, Archera ili Morisa ili nekoga i to ti je to. A kako braniš Holandove bodove? Koga imaš i City-a? Sad imam uzasno Alvareza i stavit ću ga vjerojatno za kapitena. Samo Alvarez. Da. A dobro, ostale opcije nisu baš... Pep Guardiola. Imao sam Kyle Walker jer sam znao da će igrati prvih sigurno 7-8 kola da igra 100%, dakle da ga neće menjati sem u slučaju povrede i onda sam Walkera imao dugo, ali jednostavno svi ostali kod Pepa to vrlo lako se rotira, vrlo lako neko ispada iz tima i to onda... bi apsolutno poentu, što imaš, mislim, ja bi uzeo Doku, a da znam da će da igra, ali... Standardno, levo ti derbi i stavi Griliš. Mislim, okej, okay, Griliš bi trebalo da ima prednost u odnosu na Doku, ali... Po nekim, da, parametrima, da. Znaš, mada, kako krenula sezona... Dobro, Griliš, na šta je ličio na početku sezone, kao da je i dalje pijan od proslave titule prvaka Evrope. Koliko sam puta čuo tu rečenicu. Kako? Ne, stvarno, ne... Čovjek izgledao kao da ne može da potrči. Mene plaši da on izgubio motivaciju. Da, to mi deluje. Vrlo lako može da se desi da je to. Znaš, i kao osvojio sve. Kao stvarno osvojio sve. A on nije jedan od onih zadrtih kao Cristiano, kao neko poput njega koji ima tu ambiciju, sad ću ponovo. Jedino ako mu je ambicija da ne izgubi mesto za Euro. Mislim, a to stvarno treba da mu bude motivacija, majku. Mislim, ako je osvojio sve, stvarno je NLS ove sezone Euro... Ajde, mogu nešto probaju, stvarno. Mislim, ja a dobro, oni mogu da probaju zadnjih 30 godina, tako da ta priča, oni mogu da probaju i it's coming home, to se uvijek završi vrlo neprijatno po njih. Dobro, tako, malo im je falilo prošli put, ali... Nemoj da ti odgovaram na to, malo im je falilo, molim te. Dobro. Znači, navio si za Italiju, okej. Okay. Pa, vidi, za Engleze kao reprezentaciju... Ne, ja. A znaš koji im je najveći protivnik, a ja tu reprezentaciju podržavam, tako da ne mogu za Engleze, jače od mene. Sve jasno. E, dobro, za City Bournemouth, da li te pitam uopšte? Da, ne, to, bez pet, ništa. Dobro, naredna utakmica, pa vjerojatno pričamo samo o jednoj ekipi, to je posljednja utakmica multiprenosa u subotu. Wolverhampton gostuje Sheffield Unitedu. S obzirom da je neto povređen, i Sheffielda apsolutno nikoga ne spominjamo. Oborili su svoj rekord, što hoćeš. Malo li je? Nemoj. To je uspeh, vidi, to treba umeti, nemoj da si takav. Mora se ceni. Nema bodova za to, nema bonus bodova. Dobro, ti pokušaj i moraju da se cene, znaš, onda znaš da ne dovodiš. Vidiš, imaš i tu opciju. Znaš da ne pokušavaš da dovedeš igrača. Dakle, Neto je povređen i ostaje... I tako je. To je zapravo jedino možda ime o kojem mi pričamo. Odbrana, ništa specijalno, sredina terena, još manje. Dobro, mislim, ako ćemo da računamo sada kao... Neta i Hwanga, okej, ali njih dvojica, ne znam zašto se vode kao sredina generalno, naročito Hwang koji nikada nije igrao kao vezni igrač, tako da... Da, to je, pa dobro, to je svaku sezonu imaš tako par igrača koji se... Ima uvek, ne, promaša se pozicijama. Da, ali čudi me za njega zato što je on i igrao već u Wolverhamptonu, tako da zato mi je čudno što je ostao kao vezni igrač. Da. Ok, jeste on često igrao kao neko krilo, ali opet krilo bez jednog defanzivnog zadatka. Pa evo ovako, Wolverhampton ima gostovanje Sheffield Unitedu, nakon toga igraju sa Tottenhamom kod kuće, i onda posle toga gostovanje Fulhamu. Ok, utakmice. Ako gledamo iz ugla da Wolverhampton može i City-u na onakav način da parira makar njene utakmice, ne vidimo razlog zašto ne mogu Tottenhamu kod kuće na Molineux, zašto da ne.
Da li je on sad jedna od opcija koju možemo da razmatramo, jer konkretno u našoj ekipi mi imamo Neta, koji je povređen. Na aplikaciji piše, sad ću ti kažem, ne piše tačan datum, ali izvesno da neće igrati. Da. To je svakako. 95% ja mislim da neće igrati. Otprilike, da. Tako da, da li možda da ubacimo njega u neku raspravu zajedno sa Mitomom, jer je jeftiniji, podosta, i svakako možemo da ga dovodimo. Da li on i generalno igrač koji je dobra sada opcija za fantasy? Znaš kako, protiv Sheffield Uniteda svakako. Ja bih volio da se pojavi informacija samo na koliko je Neto odsutan. Oni bez Neta protiv Tottenhema ili ekipa sličnih Tottenhemu, pa čak i protiv Fulama, će imati mnogo većih problema da daju gol bez njega nego sa njim. To je, da. Protiv Sheffielda računaš daći gol, 2-3, nije važno, i svakako ti se u toj situaciji isplati Hwang. Međutim, ako gledaš na duže, ako Neto duže ne igra, onda mislim da je bolja opcija da se ne ide na Hwanga. Ali to, nažalost, trenutno nemamo kao info, pa neka ostane negde kao zapisano sa strane, pa ćemo da odlučimo. Dobro. Naredna utakmica, samo sekund, naredna utakmica je posljednja utakmica u subotu. To hoće te pitam, jel ti je čudno malo, u poslednje vreme si primetio da je većina utakmica u subotu i onda se u nedelju desi jedna, eventualno dve? Često jedna, što je meni neshvatljivo potpuno. Ceo dan prazan. Da, a onda imaš kao prošli vikend, koliko je bilo? 5 utakmice je bilo u nedelju, je li tako? Sad ću ti kažem, prošli vikend... United City, West Ham, Liverpool, Villa i Brighton. 5 utakmice je bilo u nedelju. Ne znam kako sklapio, mislim da su to ta TV prama koja... Ne, ovo je bilo zbog Evrope. I mislim da često ima veze i sa tim da gledaju kada su evropske utakmice tokom nedelje, koja sledi, da onda više utakmice se igra u subotu, da bude taj dan više odmora, a onda za naredni vikend, pošto ovi koji igraju u četvrtak, dakle West Ham, Brighton, Liverpool, Villa, da onda oni igraju u nedelju. I zato dolazi do tog, zaista, ogromnog disbalansa po broju utakmica. Mislim, ja pa... ne znam koliko je utakmice bilo ove sezone uopšte u ponedeljak uveče. Meni se čini da nije bilo više od dve. Ako je bilo prošlo kolo nije bilo, pa pretprošlo kolo je bio Tottenham Fulham. Da. To je deveto, pa u osmom nije bilo, pa je u sedmom bio Chelsea Fulham, opet Fulham, u ponedeljak, ali je bilo i utorak, Luton Burnley. Aha, dobro, to je bila ona odložena, dobro. Pa je šesto kolo nije bilo, peto kolo Nottingham Forest Burnley, četvrto kolo... To mi je promaklo, Nottingham Forest Burnley mi je totalno... Četvrto kolo ništa, treće kolo ništa, drugo kolo Crystal Palace Arsenal, znači skoro pola-pola. Pola-pola. I prvo kolo isto, United Wolverhampton. Pola-pola je ipak. Pola-pola. Mnogo više. Definitivno, ali... Meni je nekako u glavi, ne znam zbog čega, imam osjećaj kao da je manje utakmica bilo. Ja sam probao davno da pronađem neku logiku i nikako je nisam našao, posebno na statistika gde ne znam koji put više Liverpool igra prvi termin subotom, dakle 12.30 nakon evropskih takmičenja, i to kao statistički ne znam koja šansa da se desi, mislim stvarno kao ne navijam za Liverpool, ali šta im radite majkom? Neshvatljivo potpuno. Jedina sreća je pa Salah nije išao ono za Egipat i to, pa da mora da se vraća i... Samo ime što fali. Znaš, pa sam, ali, ne, zato ti kažem. Diaz kakvu je situaciju imao sad, to je bolje za ne spominjati. Dakle, poslednja utakmica u subotu od 18.30 Newcastle Arsenal. Neko bi rekao možda najjača utakmica, odnosno derbi kola, iz ugla pozicije na tabeli. Da, pozicije na tabeli sigurno. Definitivno. Šta ovde očekujemo? Da li Newcastle može ovde, odnosno da li treba da idu na sva tri boda? Legitimno pitanje. Nketija je neko ko je postao najpopularnije dovođenje ovog kola, ako se ne varam. Tako je. Dakle, tri... Meni je to jako, jako loše, u principu. Šta? Dovođenje Nketije? Da. Pa pazi, Jesus je povređen. Ne, vidi, sve ja to znam. Prvo, Jesus je povređen, ali ovoga puta nije na duži vremenski period. Nketija je prošlo kolo, dakle, kada se znalo da Jesus ne igra, nikoga maltene nije doveo.
Pa dobro, pa sigurno sigurno je trik uticao. I to je, ne, i to je, to su mu, ja mislim, prvi golovi ove sezone. Mislim da nisu, čekaj. U stvari, ajde, nek budu. Ako je bio neki, bio je možda jedan maksimalno. No, eventualno, mada nešto mi se čini da nije, ali evo sad ćemo da, sad i mene interesuje. Sve ću ti kažem, golovi, Enki, ti imat 5 golova. 5 ima, eto. Znači, dao već da. Dobro. Znači, ali ovo je prva utakmica koju je zaista odigrao na vrhunskom nivou. Znači, prva utakmica koju je odigrao na vrhunskom nivou. I sada ti imaš opciju gostovanja Newcastle-u, koji igra jako dobro i defanzivno, koji može da ti zatvori koju god ekipu, u principu čak do nekle i Manchester City, i sada imaš kao najpopularniju opciju u fantaziju dovođenje Edija Nketije. Čemu? I Gabriel može da bude spreman već za 10 dana, posle recimo ove pauze, i ti si doveo Nketiju, potrošio si transfer zbog dve utakmice, od kojih je jedna gostovanje Newcastle-u, i šta je sledeće? Burnley. Burnley. Okay. Ide Burnley, Brentford, Wolverhampton. Da li ti neko garantuje da će Nketija, recimo, da igra protiv Burnley-a, to je pitanje, da on neće da stavi Havertza ponovo na špicu? Pa, to je sad slatka muka za Artetu, u suštini. Ali, evo ti drugo pitanje. Kako on da ne stavi Nketiju, ako da, sada još neki gol, kako da ga ne zadrži kao startera? Pa, vidi, ako je Gabriel zdrav, vrlo lako, dakle, to nije problem, mislim. Znaš, naravno da je Jesus bolji napadač svakako, ali generalno, ako Nketija donese još go dva, majstore, imaš prednost. Ne, on će, pa dobro, možda neće imati prednost, ali imaće on minute neke sa klupe, kako god okreneš, ali opet sve zavisi od nekog rezultata, sve zavisi od date situacije, da li je neko povređen, nije povređen. Znaš, koliko puta smo na fantaziju ove sezone videli bar žuto na Bukayu Saki. Uf, nemoj da počinjemo to, zato što to znači da igra sigurno, otprilike. Znaš, tako da to je sigurica. To sad više ne možeš, zaista ne možeš da proceniš. Znaš, ali meni je, okej, ja volim u principu Nketiju kako igra i jako mi se dopada i žao mi je što nema veću minutažu u principu, ali ti kada pogledaš, Jesus je mnogo kvalitetniji igrač od njega. Ma dobro, naravno, to ne sporim, ali ako pričamo o formi, kako ćeš? Naravno, ali kažem ti, protiv Newcastle ja uopšte ne očekujem neki njegov učinak. Zaista ne očekujem. Jel imaš nekoga iz Arsenala? U stvari, koga imaš? Imam Saku. Samo Saku? A iz Newcastle? Iz Newcastle imam Trippiera i imam Gordona i, lažem ti, imam Gabriela iz Arsenala još. Magaljaneš. Dakle, to su mi podvojica iz jednog i iz drugog tima. Dobro, Trippiera, sad ne znam da li ćemo možete da spominjemo, to smo mi zaključili da sad bez Tonalija i njemu ta desna strana potpuno ravna livada. Tako da, delo je nekako, kako prolaze utakmice, da se opet vraća kao obavezna opcija u odbrani. Nisu baš neke brojke kao prošle sezone. Dobro, i Newcastle prima malo više i golova u odnosu na prošlu sezonu, je li tako? Dobro, da, manje više. Mislim, dobro, ne možeš da porediš, naravno, sa situacijom gde su oni imali koliko vezanih beše, nešto. Neću to vam snagati, ali desetak? Skoro 10, ja mislim. Ja mislim da je skoro, da. 8-9 utakmice su imali, mislim, to je, znaš, to se neće ponoviti, naravno, ali opet imaš Trippiera koji je zaista na svim prekidima, koji može da da gol i slobodnog udarca, koji još kada se Botman vrati imaju još tu opciju dodatnu u vazduhu na njegove centar šuteve i tako dalje i tako dalje. To je zaista igrač koga u principu bi trebalo da imamo. Dobro, šta očekuješ od ove utakmice? Rekao si mi da će biti tvrdo, to sam shvatio, Nketiju ne stavljaš, okej. Okay. Ali, jel možemo očekivati ovde pobedu Arsenala s obzirom da je, ako pogledamo tabelu, ok, već je odmiče 11. utakmica, ali njima je ova pobeda jako bitna. Trenutno drugi na tabeli, isto bodova kao i City i dva boda manje od Tottenham. Da. Pa, teško je sad da možemo da pričamo o tome da će ići, da sigurno mogu da uzmu tri boda protiv Newcastle.
Mislim da sada kogod da ode na St. James da ne može da kaže e, mi ćemo da uzmemo tri boda. Iako se Newcastle dešavaju stvari kao što im se dešava u Ligi šampiona, gde je izgubio Dortmunda kod kuće, što je meni zaista bilo veliko iznenađenje. Posle utakmice sa PSG-om onako. Ja. Ali to je ekipa koja jednostavno na evropskoj sceni očigledno još ima neke ozbiljne amplitude, ali u Premier Ligi nema tolike. Jasno, da li je neka možda druga opcija? Mi smo, evo, interesantno doveli Martinelija prošlo kolo kao hrabar potez, bi to tako mogao da nazovem. Recimo. Poprilično hrabar. Da zamenimo tu nesigurnost sa Sakom. Hoće da igra, neće da igra, na kraju uvek igra, ali... No, malo... nervirate, znaš, gledaš do petka tako. Uveče, da li ima neka vez, da li ima neka novost, da li ima nešto. Pa i na kraju dana dovoljno je da igra i da ne uradi ništa. Recimo. Jednu takmicu i onda si se tek iznervirao. Onda ti je još gore. Da, a onda imaš Martinelija koji dođe na jako, jako bitnoj takmici protiv City-a, postigne pogodak, a znaš da je bio kakav strelac prošle sezone za takav tim, znači mora da proradi u jednom trenutku, Arsenal igra dobro, dakle to je nesporna stvar. Igra odlično, to uopšte nije sporno, to nije dilema. Dakle, koga bi imao pre sada da možeš da biraš? Je bi stavio Martinelija da isprobaš sa njim ili Saku? Kao siguricu. Saku. Ne bi tu eksperimentisao. Tu ne bi eksperimentisao. A s druge strane... Čak bi možda, ako gledam da zamenim Saku, uzeo Edegor. Aha, ali na primjer, vidiš šta se desilo u prošlu utakmicu. Vidi, to je sindrom Pepa Guardiole, tako da... Dobro, njegov je učenik, znaš. Pa, zato ti kažem, navodno, to je... Navodno je bila priča da je nešto povređen, nije povređen, bolestan umoran, i tako umoran. Dalje, umoran, kako god hoćeš da nazoveš. A i ostao je već bez... Partija i bez Jezusa, treba i to da uzmemo u obzir, i onda kada ostane bez njih dvojice i ima igrača koji mu je premoren, ok, igraš sa Sheffieldom, dakle možeš da uzmeš i da ga odmoriš za tu utakmicu, dobit ćeš i svakako, to je valjda svima bilo jasno. I ja zato kažem za Nketiju, znaš da je dao tri gola Fulamu, ok, dao si tri gola Fulamu, bravo, svaka čast. Dao se tri gola ovim ljudima koji su ispali iz lige posle 10 kola, mislim. Sa dva. Dobro, vidamo se odmah. Nemoj da si tako brutalan, što to nije u redu. A ne, znali smo manje i više. Ne, naravno, šalim se, ali znaš, zaista to nije neki reper da si ti sad u nekoj vrhunskoj formi. Jer zaista Sheffieldu izgleda da svako može da da dva gola. Znači, bukvalno svako. Ne pričamo o Premier Ligi, pričamo o bilo kom klubu sada da uzmeš neki Iole pristojan tim u Evropi, može da im da dva gola. S druge strane, dobro, onda, dakle, šta nisi mi rekao tačno, ćeš rezultat da pogađaš, nećeš, ne bi. Kako ceniš, ne biš. Ne bi tako. Ovde, ali ako ono, može neki dvoznak, ono, x2 recimo. Dobro, znači, ne očekuješ pobedu Newcastle, da to prevedemo na neki... Eto, na... Narodni, nije ni narodni, neki naš jezik. Naš jezik. Ne kockarski. Dobro, prva utakmica u nedeljnom terminu od 15 časova, gostovanje Aston Villa Nottingham Forestu. Očekujem da se Watkins iskupi. Ja se nadam. Sve ono što nam je uradio u prošlom kolu, meni nije bio kapiten, ali bio mi je Salah, ali svakako od Watkinsa uvek očekuješ da zaista uradi nešto dobro za svoju ekipu. Jednostavno mora tako nešto da se desi. Ja imam pritom i dvojicu defanzivaca iz Vile, to jest imam oba beka iz Aston Vile, imam i Dinja i Keša, tako da se nadam i nekom clean sheetu eventualno, mada nisam siguran kako će to da se završi na kraju protiv Foresta. Pa vidi, Aston Vila, ako gledamo već i na duže staze, imaju Nottingham Forest, Fulham, Tottenham, Bournemouth i onda Beštedjaci, da, da. City, Arsenal, Brentford. Ok, dodao sam Brentford kao da je u borbi za titulu. Kao da si rekao City Arsenal i... Ali dobro, City Arsenal, dve utakmice za redom, ipak ne baš tako prijatno, ali dobro. Dobro, opet. Može da se očekuje njih. Prijatno iznenađenje ove sezone, iako smo stvarno očekivali od njih da će biti bolji i, ajde da kažemo, pariraju u nekoj Evropi. Kada dovedeš čoveka koji je takav trener, ja mislim da je nemoguće da ti sad očekuješ kao je, to neće da izgleda kako treba. On je sve što je propustio u Arsenalu da pokaže, pokazao sada. Vrlo jednostavno. Naravno. Na kraju dana ono što je uradio u Španiji i sve,
Mislim, pričaš o ozbiljno. Good debening, samo bih to dodao. Good debening, tako je. Pa da. A dobro, u suštini, pričaš o Aston Villa i pogledaš njegov učinak od kako je stigao u ekipu, ako se ne varam, Aston Villa u samom vrhu, po broju bodova. Da. Manje više. Mislim da su jedino City... City Arsenal. I Arsenal. City Arsenal. Više bodova. Mislim, ispred njih od, na toj tabeli kada se gleda od dolaska njegovu. Tako je. Stop the count, što bi se reklo. Ali, da li možemo očekivati od Aston Villa da u ove naredne tri utakmice, pa da zapravo kažemo bolje dve, to su Nottingham Forest i Fulham. Možemo reći da su ubedljivi favoriti. Yes. Na ove dve utakmice. Ako pogledaš stanje na tabeli, Aston Villa sa te dve pobjede stvarno može da, pa pazi, preskoči jedan Liverpool, potencijalno. Dobro, eventualno potencijalno, sit. Dobro, potencijalno je onako... Pa evo, Liverpool ima utakmice protiv Lutona i Brentforda, pa dobro, City ima, ali City ima protiv Bournemouth-a pa protiv Chelsea-a. Znaš, ti, Arsenal ima Newcastle sada. Arsenal je dovoljno da ispusti bodove protiv Newcastle-a, Aston Villa ide iznad. Arsenal ima tu jedinu, da kažemo, od svih ovih utakmica koje si nabrojao, Arsenal faktički ima jedinu pravu utakmicu. Ok, City ima Chelsea, je li tako? Da. Ali, mislim, sa ovakvom igrom, recimo... Dobro, vidi, Chelsea uzeo bodove Arsenalu. Jeste, ali postoje tu druge neke opcije, da ne ulazimo sada u, da, u detalje, pošto nećemo završiti vjerojatno nikad razgovor. Šalu na stranu, nije ništa loše, nisam mislio, nego ako ulazimo u detalje, znaš, ko će da čuva Haalanda, kako će da izađu na kraj sa Alvarezom koji igra iza njega i kako to izgleda kad igraš protiv Arsenala koji nema takvog napadača i koji te ne napada možda na taj način, to je nešto potpuno drugo. Mislim, to je razlika u utakmici koju je Chelsea gde je uzeo bod Arsenalu i ono što neće uzeti ni bod Manchester City. Dobro, što se tiče dovođenja, odvođenja, klupe, sad ćemo, Watkins svakako mora da ostane. Da, to sigurno i ja bih doveo Diabija. Da to imam je opciju, dakle, da imam sad neki free transfer i da nemam tri igrača iz Vile, doveo bi Diabija. Ja sam prodao Diabija da bi dobio Watkinsa. Sve ti je jasno. Šta se desilo? Naravno, prošlo, ona čuvena magija. To je nevjerovatno. Majke, mi stvarno pomisliš da se neko ono protiv tebe pazi, kao, ajde izaberi jednog igrača iz Aston Villa, kao, koga ćeš da izbaciš, ja izaberem onog ko će doneti bodove. Kaže, dovedi jednog, ti izabereš koji neće doneti bodove. Pa ne, kao, majku, pa kolika šansa? Valjda neće ovaj. Ali vidi, imamo igrača iz Senke. Dagla sam Luisa. Odnosno, Luisa, kako god. Ako ti pogledaš listu strelaca, dobro, on je čovjek na penalima, to pod broj 1, mislim, okay, on ali... se fenomenalno ubacuje iz tog nekog drugog plana, on ima strašan šut, ali nekako ne, znaš, imaš toliko opcija u Vili, da ti nekako Douglas Luiz, ono, poslednja u nizu. Ko je najbolji strelac Aston Villa? Douglas Luiz. To ti kažem. Ima isto golova Colin Watkins. Znam. Ok, nema asistencija. Naravno, ok, naravno. Dobro, ok, ali što ti kažeš, znaš, i naravno svaki njegov gol vredi više nego Watkinsov gol. Mislim, sve to, i on dobije body na clean sheet i sve ostalo, kao što znamo, ali opet nekako, ne znam. A pazi, jeftiniji od neta. Da, on je 5,5. On je 5,6. Vjerojatno skočio sad. Sad iskočio, da. Ali, evo pitanje, da li umjesto Diabija dovesti Douglas? Ti imaš 1,1 milion u banci. 1,1 milion. I onda? Dobro, ja neću da to pričam, onda šta će se desi, ali da, otprilike, bije 3 gola. Ja. Recimo. Ali, objektivno gledano, dakle, na prekidima pazi, donosi uopšte, bodove. Uopšte nisi, znači, tvoja logika skroz stoji. Znači, skroz stoji. Ali, kažem ti opet, moja logika, to jest ne logika, lažem, nije, ovo nije logika, ovo je... Osjećaj. Ovo je više konkretno za ovu situaciju, ovo je konkretno za ovu situaciju je, brate, ne mogu da uzmem bre pre Douglasa Luiza umjesto Diabija, znači ne mogu. I šta ćeš da uradiš ako...
da li nas stvarno donese bodove, ćeš da ispadneš magarac. Pa dobro, viš, ko od nas nikad nije ispao magarac, aj molim te. Znači... Ove fantazije muke, šta nam rade, znači, ali evo, gledam sad, Douglas je, pazi, MBU mu je popularniji za dovođenje nego Douglas, boga mi. Interesantno, viš, što nisam ispratio. Ali dobro, to se sve svodi, to se sad sve svodi na ono šta si uradio u prošlom i pretprošlom kolu. Ta dovođenje. Dobro, naravno. Ovo što si ti rekao, Niketija, MBUMO, to su sad kao najpopularniji opcije, njegovici su doneli abnormalan broj bodova, sve okej. Okay. Jeste, ali znamo Brentfordov raspored, znači nelogično ga je dovoditi sad. Pa, ali imaš Aston Villa gde imaš stvarnu opciju u naredne 3-4 utakmice da može nešto se uredi. Dobro, već sam te pitao mi Toma Diaby Bowen, tako da glas dajemo mi Tomi svakako. Ali mi reci, da li ćemo uopšte da uvrstimo Douglasa u potencijalnu debatu za našu ekipu? Jer morali bi, mi već imamo tri igrača iz Aston Villa. Znači, tako da morali bi da menjamo i nekoga, verovatno Diabija, da bi dobili dosta novca, pa onda da ubacujemo još nekoga na sredini. Pa ne, ali to je odlazak u minus, menjaš igrača iz Vile da bi doveo drugog igrača iz Vile, ideš minus 4 plus Diaby igra duplo ofanzivniji u odnosu na Douglasa Luiza, tako da to je po meni loša odluka je sad opet. Dobro, dotići ćemo se sad, svakako može, ti biraš na kraju, ali... Može da bude na kraju kad se završi kolo. Šta si ono beše rekao? ja mislim da je to serija Crni gruja, gde je meni scena iz Crne gruje, iz Crnog gruje je zapravo najbolji opis fantazije. Ali ne mogu setim kako se zove glumac Jungoga, ali to je kad dođu kod onog bega, turčina, šta je već, i onda on razmišlja, puši onu, kaže, dobro, je... može, a i ne mora biti. To je Petar Božović glumi. Jeste, bravo, Petar Božović. Petar Božović glumi. Srbistan. E, to. Doduše, ja imam drugu omiljenu Petra Božovića, ali pa, može na podcastu? Vade promaze pama. Da, ma dobro, ma to je to. Ne, možeš da psuješ slobodno, samo nećemo baš kukonjušari. Ne, doba, ne, ovo, vidiš da nisam ni jedno, molim te, ali vade promaze pama i jedan vinjak na svaka dva sata. Jeste, na 15 dobro. Godina ti bude bolje. Tako da. To je dobro, to je stvarno istorijska scena. Ali ovo je manje popularna, ali mene uvijek podsjeti to. Ali je mnogo, mnogo je dobro. Mnogo je dobro. E, ti si tako uvijek pametan, znaš. Kao ti si izanalizirao, ali ništa ti nisi rekao, prijatelju moj. Čekaj, kad se fantasy ili bilo koja igrica svodila na to da ako ti kao sad nešto znaš, pratiš, nemam pojma ni ja šta, kao sad to znači da ćeš ti sad to da kao pogodiš. Druže, ništa. Da je tako, pa ja bih živeo negde na nekim Sejšelima, na nekom Kipru, bre, od kladionice, ne znam ti ja čega, ali to nema veze. Pa najbolji primer je skoro bio kada smo počinjali Euroligu, ja nemam predstavu košarku, znači, katastrofno je. Pozdrav za mog imenjaka iza kamere. Tako je, ali baš, zato što sam baš pričao... Pričat ćemo i o tome, bit će vremena. Dakle, otvara se liga, 1000, ne znam, 100, 200, 300, 500, koliko već ima igrača. Ja pravim neku svoju ekipu, kao manje više, ok, slušam njega, slušam ovo, slušam ono, ali na kraju dana ja izaberem ko će tu šta. I na kraju dana on mi daje savete. Ja pogrešim u odabiru igrača, zaboravim za kapitena, ne znam ti ni ja šta, šesti igrač, kakav šesti igrač, šta pričaš, ne razumijem. Ja završim na 500 i nekom mestu, prvog koga. Mislim, glupo zvuči, ali to znači da imaš 1000 ljudi koje gore odigralo od mene, a verovatno prati tu košarku. Kao, brate, moguće, znaš kao, opusti se, pa to ti je... Evo ti, apropo toga, ja igram fantasy za Euroligu, prošlo kolo, Milutino mi je kapiten, donese, ne znam, 13-14 bodovi, a kao, nema veze, mogu da promenim za petak, kao Monekima, valjda će da igra, Moneke igraju sa Panathinaikosom, već im ne igraju trojica, stavim da mi kapiten bude Moneke, naravno u rosteru ne igra čovjek. Oni igraju sa Osmoricom igrača protiv Panathinaikosa, ja kao u fazonu, brate. I šta sad ti da radiš, kao, znaš, kao, eto, pratiš nešto, očekuješ da će čovjek da igra. Okej, znaš da je pod nekim upitnikom, ali opet, kao, imaju već skraćenu rotaciju, treba im on, on im je negde tu među najboljim igračima i sve, kao, ajde da probam i
Jasno. Rado bih pričao sa tobom u Euroligi. Vrlo rado. Ali ja s tem nemam ništa, što se kaže. Tako da mi nastavljamo dalje. Nesam školovao. Baš tako. Naredna utakmica Luton Liverpool, takođe utakmica u nedelju od 17:30. Kratka najava, Salah za kapitena ovo kolo vrlo verovatno. Svi koji su stavljali Watkinsa protiv Lutona, ne razumem zašto ne bi se stavljali Salaha protiv Lutona. Pa jedino ako ideš onom logikom da je Norvežanin imao gradski derbi, pa ćeš onda staviti sad sigurno njega, da. I verovatno će ovo kolo 90% ljudi staviti njega za kapitena. Da, možeš da braniš onda. To je da. To nisam razmišljao, moraš da braniš. To jest. Tako da, ali opet ko ti kaže mi obično da... svako kolo stavimo naš predlog za kapitena i onda za hrabrije. Za hrabrije je prošlo kolo bio fenomenalan predlog. Jao, ko je bio kod vas? Jao, šta sam video? Čekaj. Neko je doneo brdo bodova. Bilo je predlog za hrabrije. Ajde, pogledaj ti kod tebe. Čekaj, što moram sad da... Nije Diaby. Jao, i čekaj. Sad i mene interesuje... Da, lakše je tebi jer ja na kompu, na profilu, nisam na profilu. Jer na Ketija bio, eto. Jer na Ketija je bio predlog za hrabrije, što je zaista ono, kapa dole. Jeste Salah, Haaland i Watkins su bili prvi. Jeste, evo ga, Saka, Son, Madison, Mitoma, Bowen, Diaby, bio je i Diaby, dobro sam ja video, i na Ketija je bio ovaj, kao poslednja opcija. Jeste. Oduše bili su i Solanke i kako se zove i Gordon koji su radili ništa. Deluje mi nekako kad pričamo o Liverpoolu, ajde sad ova situacija sa Diazom, vidjet ćemo šta će se desiti, koliko će on, i ako sve prođe ok na kraju, koliko će on stvarno biti skoncentrisan i spreman i posvećen igri, to je velika trauma, veliki problem. Stvarno, no, to su strašne stvari, to je... Nema veze sa sportom, ja nekako ne volim da uopšte... pričam o tim stvarima jer smatram da nema mesta za njih u sportu. Znaš. I onda ne bi da idemo u te detalje, ali prosto ne poželiti nikome. Nikada, da. Apsolutno. Tako da njega nećemo ni spominjati, nije ni fair, a nije ni realno da očekujemo njega nešto. Ne, mislim da on će preskočiti čovjek. Tu svakako imamo situaciju, dakle, Žota, Gakpo, potencijalno Soboslaj. Čuveni koji je... Trebamo još koliko, 9 asistencija, ne, 9 ili 11 asistencija da bude Mađar sa najviše asistencije ikada u premijeri. Dobro, to ćemo. To je pitanje. Za dve sezone, verovatno, ako ne i ovu. Ali, da, dobro, za ovu i sledeću mislim da je to sigurno. Ako uhvati neki ritam, ja stvarno ne bih se iznenadio. Stvarno se ne bih iznenadio. Tu je Salah. Tu je Darwin. Tu je Darwin. To je... Ja bih ga dovodio sad. Meni joj nekako ne znam, brate, ni tamo, ni vamo. Znaš, stalno taj Darwin, mnogo to zuji, ali nikako mi, znaš, da stvarno donese te bodove. Nije jeftin. Nije jeftin uopšte. Kako ti dovedeš Darwina pored Watkinsa, Alvareza i Haalanda? E, pa, upravo u tome i jeste problem. Znaš, to je stvar kocke. Znači, hoćeš da dovedeš Watkinsa ili Darwina i sad ti izabereš, lupim, izabro si Watkinsa prošlo kolo i šta si uradio? Ništa. I sad ćeš ovo kolo, možda hoćeš da promeniš, onda će dođi kontra. I tako u nedogled, naravno, kao što to obično biva na fantaziju. Ali ovo su sve alfe. I Watkins, i Haaland, i... Alvarez, i... To su... Nema... Kako ti da ih zameniš? Ja kad bi birao sada, kad bi mogao da izvršim jedan transfer, ono, da mi ništa ne odbiju, to je dva transfera da mogu da promenim, doveo bi Wilsona u svakom slučaju. Dobro. I dok ne bude... bio odsutan na jedno 3 meseca, kao što će se desiti vrlo brzo, verovatno. Pošto će odigrati 3 za redom, pa će da... Pa, to ti kažem, tako da ovaj, to je za njega onako ko dobar dan, ovaj, i doveo bi mi Tomu. Dakle, to bi doveo onako ono, njih dvojicu ono, instant i ostavio bi ih tu i to je to. Znaš, ne bi dovodio recimo ni Gakpa, ni Žotu. Liverpool ima dosta opcija na tim pozicijama. I ti onda jednostavno ne znaš za koji će klop da se odluči. Tu je jedino Salah 100% siguran. Ovo sve ostalo on može da rotira. Tebi niko ne garantuje da Gakpo neće krenuti kao špic umjesto Darwina. Apsolutno, da. I ostane ili na Žota, i... ili Žota da krene kao najisturenija da stavi Gakpo na krilo.
Znači, to apsolutno niko ne garantuje. Još da je Diaz, da je sve okej, okay. Znači Diaz ti je još opcija za levo krilo, Salaha okej, okay, imaš desno sigurno, i onda ovo ostalo, sasvim je sve jedno u principu ko će da igra. Tako je. Dobro, ali ono što ti rekao, svi su ovo alfe, ali Liverpool je alfa i omega Salah. I samo ti Salah. Ne možeš da priuštiš sebi ono što si ti predlagao nekada da ga menjaš sa Firminom. Pa da, ali tada su bili njih trojica i nisi imao ni jednu zamenu i svi navijači Liverpoola su bili u fazonu joj samo se neko ne povredi. I na svu sreću niko se nije povredio. Ja mislim jednu dobre dve sezone da niko nije bio nešto ozbiljnije povređeno. Ma oni su bili brutalni, ma da. To je bilo ludilo. Elem, kad smo kod onih promjena, da zapišeš negde Cimikasa za... To je, evo, ja sve neću te prekinem, znači, čekam. Ali nisam zaboravio, ja sam rekao predno, Cimikas. Ne znam koliko, da imamo još jednu opciju za odbranu. Absolutno. Jer Robertson je van stroja još koliko nekih. Pa boga mi do nove godine. Jel do nove godine? Ja mislim do nove godine skoro. E, tako da... Tu je onda Cimikas. Liverpool je raspored ovako, dakle Luton, Brentford, pa igraju protiv City-a, pa imaju Fulham, Sheffield, Crystal Palace. Izvini, ali protiv City-a ćeš da ga izbaciš, da ga sklopiš na klupu i to je to. Naravne tri utakmice. Imaš pet od šest utakmica gde realno juriš clean sheet, plus Grk se jako dobro ubacuje i napred, ima više nego korektan centar šut. Zašto ne? I košta koliko? 4,5? Mislim da je 4,5, 4,6. Pitanje je sad da mu je skakala opet. Da, da, ali ja sam gledao kad sam menjao u da. Alvareza. Ok, dakle, ostali su nam Cimikas, njega ćemo ostaviti sa strane. I poslednja utakmica u ponedeljak, na papiru derbi kola, londonski derbi, Tottenham dočekuje Chelsea. Sad, pošto si spomenuo dužinu podcasta, ako se dotaknemo Chelsea-a i situaciju u prethodnih godinu i po dana, nemoj. Bolje čašu vode da nam donesu sad, da krenemo novu turu. Ali ako ćemo samo da najavljujemo ovu utakmicu, Tottenham ove sezone, trenutno kako igra, na prvoj poziciji, apsolutno zasluženo, preporod ekipe. Napravili su pravo stvar što su uspeli na kraju da dovedu čoveka koji im je bio, ako se ne vremeno, treći ili četvrti izbor. To već ne znam koji su im izbori bili, ali... Ono što je sigurno... U stvari da, bio im je... Odbio ih je Nagelsmann. Nagelsmann, da, to sam zaboravio. Odbio ih je Pochettino, koga su hteli da vrate, i još neko ih je odbio. Mislim da je bio četvrti izbor. Nisam znao da ih je Pochettino odbio. Mislim da su zvali i Pochettina još na početku, da ih je prvo Nagelsmana pa njega. Ako se ne varam, nemoj da me držiš za reč. Sada, da, Nagelsmana se sjećam. Nagelsmana sigurno, jer Nagelsmann čak je bio u Londonu i sve, ali je na kraju odbio i njih, pa je odbio i Paris Saint-Germain posle toga. Znači je posle odbio Paris Saint-Germain. Dobili su čoveka koji je fenomenalan trener. Mislim, mi smo radili u J-ligi, on je vodio Yokohama F. Marinos. To je ludilo kako su oni ljudi fudbal igrali. I to se videlo iz aviona da je to samo pečat trenera, dakle to nije ništa drugo, apsolutno to je samo isključivo njegova zasluga, da od ekipe koje je realno negde 6. 7. 8. po kvalitetu tamo napraviš tim koji se bori za titulu, koji igra na posed lopte od nekih 65%, igra na gol više kada god može, dakle idu da daju 4, 5, 6 golova, uopšte nije bitno, gde je on uspio da napravi neki sistem koji je izvanredno funkcionisao sa bekovima koji idu gore konstantno, kao što sad rade u Dogi, Poro ili Emerson, nije važno uopšte ko je na kojoj poziciji u kom trenutku, dakle on je to napravio sa japanskim igračima, koji je gledao Celtic prošle godine, mogao je da vidi bukvalno isto to što je radio i Yokohami, ali ljudi nisu pratili J-ligu, pa ni ne znaju da je on i bio tamo uopšte, a kamoli nešto više od toga, i da razjasnim samo, čovjek je Ange, to jest Angelos Postecoglou. Dakle, nije Ange i ostalo, to što ga Englezi zovu Ange, jer je njima tako lakše, to je... Ma da, prekoste ga i čao. To je nešto drugo. Dobro, on je čovjek i on je Grk koji je ceo život proveo u Australiji. Onda i zbog toga negde to Ange se ustalilo, ali on je čovjek Angelos. Mislim, to
nema veze sa engleskim imenom, niti sa bilo čim vezanim za Englesku, i on je napravio fenomenalan posao. I oni će izgledati sve bolje i bolje kako vreme bude odmicalo, još ako bude uspeo da, da dovede neko pojačanje u januaru, top 4, ja mislim da im je ono šta mi, e pa vidiš dve stvari. Na kojoj poziciji pojačanje? Mislim da im treba? Špic? Klasičan špic. Klasičan špic. On je doveo ovog malog Veliza, koji je vrlo, vrlo talentovan igrač, Argentinac mali, ali nije spreman. Sada je samo pitanje koliko vremena Velizu treba da se, da se navikne na... A ko, ko ti je evo, na primjer, neki pik dobar? Da ga vidiš, ako već toliko dugo pratiš Angela, koga vidiš kao opciju da bi on doveo? Pa vidi, on može da dovede... Je li to čista devetka? Je li to neko ko je agresivan, ne, mali, ne, brz? Ne, može da bude samo ultra brz. Kao što je Furuhashi koji igra za Celtic. Druga opcija mu je da dovede, da dovede Žotu kog je trenirao u Celticu, koji je otišao u Arabiju. Arabijom, da. Pa se tamo desilo šta se desilo, pa je on čak i... Ja ne znam da li je slobodan igrač ili je ono na prodaju, znam, bez, nisam, bez obeštećenja. Da, nisam to sad ispratio. Totalno, totalno je ostao, znači van celog tima, van svega. Jednostavno ga nisu, nisu ga uklopili, tako da on može tu dosta stvari različitih da uradi i da dovede nekoga. A ja onako kad bi birao, kad, ako bi moglo negde da se uklopi, Toniju ističe kazna kad? Januar? Mart? Tako nešto. Mislim da je čak i januar. Nisam siguran 100%, ali evo recimo... Mislim da je 8 meseci od sad nekog trenutka kad je to bilo. Ali to je bilo, on već nije igrao na kraju sezone. Da. Tako da to je otprilike, znači od aprila, pa to je to, od aprila, maja, to je neki januar otprilike. Ali recimo je to Ivan Toni. Ajde da pazi ovo, Lautaro Martinez. U Hoćemo na drugu temu, Harry Kane, da se vrati, šta? Pa ne, ali, ok, Lautaro nije baš toliko brz, ali ozbiljan špic. Lautaro. Ja mislim da je on jedina prava zamena za Aguera po stilu igre, samo da je ranije došao u Premier Ligu i da mogu tako nešto da priušti. Lautaro je onaj klasičan argentinski špic, mislim, to... To samo Argentinci mogu da naprave takvog igrača, to, to, to nemaš negde drugde da nađeš, znači uz dužno poštovanje svim ostalim zemljama i naročito Brazilcima sa špicevima i sve, ali Brazilci kad su izbacili poslednjeg klasičnog napadača, devetku. Upravo to. Ne računam Gabriela Jesusa, ni on nije ta klasična devetka, nema veze sa tim, Bobby Firmino... Ni Firmino, ni Jesus, Bobby Firmino ni... u Hoffenheimu igrao desetku, mislim. Tako je, to, to malo ljudi, on igrao prednjeg veznog jednom trenutku. Pa da. On je igrao ono što igra Kramarić zadnjih 5 godina u Hoffenheimu, a to on igra iza napadača. Dakle, i zato su Salah i Mane imali toliko prostora, zato što Firmino sa svojim tehnikom kad se izvuče nazad otvara toliko prostora ostalim igračima. On je, a Firmino je bio upravo tu ključan, da je imao nekog sličnog Maneu na toj poziciji, to ne bi bilo to. On je, da je imao nekog, ne znam, napadača klasičnog, ne bi mu otvarao toliko prostora krilnim igračima. Ne bi mogao, da nema tu tehniku, dakle, Firmino je na tehniku sve to radio. Jasno. Mislim, vidi, uvek može i jedan Olive Watkins. A dobro, sad znaš, ono, Vila sigurno neće da prodaje Watkinsa i tako dalje. Naravno, znači, naravno. Da nađeš nekog igrača koji da kažeš ono bi mogao da ode, znači Toni bi mogao da ode bez problema iz Brentforda, za neku ne toliko veliku cenu, dakle, što će Levi da plati. Jasno. Ali evo, sa druge strane, ti si rekao top 4. Sad je moje prvo pitanje, a što ne top 1? I moje drugo pitanje, da li misliš da Tottenham sa ovakvom trenutno formom i ovakvim stilom igre može da veže 10 do 13 utakmica pobjeda? Nemaš. Nemaš. Jer to se pokazalo da je bitno ako želiš da osvojiš titulu. Moraš da imaš takav vis. Ali problem koji Tottenham ima, pored toga što mu fali klasični napadač, to je, rekli smo, ako dovode jednog igrača, ali njima treba još jedan centralni vezni igrač. To što Postekoglu je izvukao ovo od ekipe koju trenutno ima na raspolaganju i od veznih igrača koje trenutno ima na raspolaganju je fenomenalno. Ok, ovo ne pričam, dakle ne pričam ono, Kuluševski, Madison, Son, čak i Richarlisona je izvukao mnogo više nego što smo svi očekivali, da se razumemo.
bez obzira što Brazilac i dalje nema neke brojke i nešto, ali je bar disciplinovan, to izgleda pristojno, ali ovo iza njih četvorice, to ne može da funkcioniše doveka sa ovim igračima. Dakle, ti moraš to da pojačaš još, ako hoćeš da ideš na titulu, moraš da uveš nekog vrhunskog centralnog veznog i nekog jako dobrog napadača. Koga onda iz Tottenhema, ako nisu braća Son, što se kaže, i Udogi i Pedro Poro? Ok, Udogi koji je po znakom pitanja, da, ali je li to situacija? Je li imaš nekoga od njih? To je prvo pitanje. Imam Udogija i Sona. I Sona. I, znači, drugo pitanje je Son ili Madison, u suštini. Uvek sam za Sona. Iako je dosta skuplji. Jeste, ali nekako Son je... Son je neko ko može da da hat-trick, Madison je neko ko može plafon da upiše gol i de asistenci. Eto, ajde. Šta ćeš više čekati? Ne, pričamo o Son-Madison. Pričamo o tome. Jasno. Dakle, ako možeš, ubaci ih obojicu, ali... Da, dobro, to je sad već temperana bomba ako krenu da kašlju malo. Upravo to. Ja ih zato i nemam njih dvojicu zajedno, nego sam kao to raspodelio na sredini na više ekipa, pa na taj način da se izvuče maksimum. S druge strane, Chelsea... Rekli smo da nećemo. Pa dobro, moramo da ih spomenemo, jer... Ja čekam da se Nkunku vrati. Evo. Eto, mogu samo to da kažem. Ja bi to bolje definisao. Ja čekam da se Nkunku... Ja čekam da dođe Nkunku. Dobro, može i tako, da. Nije da. On nigde bio da bi se vratio. To je, pa dobro, to je, ali... To je njihov veliki problem. Da... Mislim, on je dečko fenomenalan igrač. Mene interesuje koliko je on imao tako dobar učinak samo zbog Leipciga i stila igre koje Leipzig imao u Bundesligi, jer ti kad pogledaš njegove golove, preko skoro 50% su svi u trčavanju u prostor, protrčavanje, jedan i jedan s golmanom, šut go. Koliko će on imati takve šanse u Premier Ligi? Koliko je Chelsea bio u takvoj situaciji u Premier Ligi ove sezone? Jako malo. Pa da, ali vidi, kada imaš taj fenomenalan napadački trio, Mudrik, Sterling... Mislio sam da si bio ozbiljan u početku. Video sam ti po faci da me čudno gledaš, ali uspio sam se suzdržati da ostanem ozbiljan dok nisam stigao da teče. Mood. Čekaj, kako da imaš nešto? Molim te. Dobro, ja zamijenimo to sad sa Palmerom, koji se pokazao momak kao... Dobro, ali opet Palmer ti je tu četvrti. Palmer je... Ali ja ne znam zašto ga ljudi... On je očigledno njima sada prvi. Ne, je... nisi me razumeo, nisam mislio četvrti u nizu po kvalitetu, nego četvrti igrač tu. Znači, aha, imaš ovu trojicu ovako i imaš, evo da iskoristimo teren, molim te. Ajde. Imaš Jacksona, imaš Mudrik, imaš Sterlinga i imaš Palmera ovde. Dakle, Palmer je faktički taj igrač koji ti dolazi iza napadača. Može Palmer da odigra i na više pozicija i sve to stoji. Pretežno je desno krilo u suštini, on je... Da, ali, znaš, Palmer je... I napravit će Pochettino zver od njega. Ali kada Palmer bude imao još Nkunkua pored sebe, to će gledati potpuno drugačije. Na Nkunku se ne varam, neki povratak se očekuje od februara? Ako sam dobro razumeo? Ne, ranije. Ja mislim da je februar. Jesi siguran? Ne 100%, ali znam kada sam gledao da je februar. Bio. Jer da su... on maši njihov Božić, i maši onda početak januara i onda jedan deo januara imaš pauzu. Negde sam čitao da bi trebalo taj oporavak da ide bolje i da se ranije vrati na teren. To sam čitao prošle nedelje. Nemoj da me držiš za reč sada kada, ali... U svakom slučaju nije brzo. Nije brzo, ali kažem ti, mislim, apropo Chelsea, zato sam i rekao, naš, apropo Chelsea, čekam njega da se vrati, ovo ostalo... Nije brzo, a nije brzo iz ugla... Eventualno Palmer, ali Palmer, kada bi sada Chelsea imao raspored kao što ima... Ne znam. Vidi. West Ham. Propustit će svakako Tottenham, Manchester City, Newcastle, Brighton, Manchester United. Ja, neki mi je Bogu pomoću. Evo, iskreno. Sa njihovom igrom, to je zaista nemoguća misija. Tuga. Mislim, meni je stvarno žao Chelsea. Mislim, stvarno je ogromna i ekipa i ogroman klub.
Ali, koliko, vidi. Koliko je tu nekih besmislenih stvari, koliko je tu... Oni su 11. trenutno. Oni ako za ovih 5 utakmica ne naprave neki bolji rezultat, oni će se stvarno naći u situaciji kao gde će Hiam Wolverhampton i Crystal Palace... Neće kao Crystal... Ajax, ali... A da, dobro, to je tek posebna tema. Nisu baš dotle došli, ali da, mislim... Očekivati nešto od ove utakmice i da li dovoditi nekog uopšte iz Chelsea-a, Colville u jednom trenutku bio nešto malo popularan. Pa da, ali to je bila ona serija utakmica gde su oni ipak mogli da se čuvaju svoju mrežu i onda je logično bilo Colville tada i igrao svaku, ali ja za ove utakmice zaista u širokom luku bi izbegao igrača ali... Chelsea, što ne mora da znači uopšte da Palmer neće doneti bodove na 3 od 5 tih utakmica. Dakle, naravno nije isključeno, ali... Evo, kad gledam raspored, Chelsea je ekipa koja ima najgori raspored, ubedljivo, u narednom periodu. Ubedljivo. Dakle, to je... Njima je Brighton predah. Da. Da, i to Brighton, sve govori. A proći će protiv Brightona kao što su prošli protiv Brentforda. Od prilike. Dobro, ajde mi da se onda skoncentrišemo na našu bitnu temu. Transferi u ovoj epizodi. Je li izašla ekipa? Da izađe, da ljudi vide, da ja ne krenem u analizu, a ne dobro, mogu da isprate. Dobro. Oni isto vide između mene i tebe kako izgleda ekipa. Tako je, baš tu je. 3D projekcija. Je li izašla? Puf, evo sad. Kaže Hriki da se pojavilo. Šta? To beše bio Rafa Benitez kad je radio ono rukom, se sjećaš? Da, kad je pomerio svoje ime i prezime, poslao van televizora. Tako ćemo mi da se napravimo sad da se pojave upravo naša ekipa. Dakle, na golu Leno Jareola, tu ništa ne menjamo. E sad, problem koji imamo u odbrani, imamo Keša, to nije problem. Botman koji je povređen i deluje da se neće vratiti u skorije vreme, Barn u Dogi, koji je pod znakom pitanja, ali postoji šansa da će igrati, i Kabore. Na sredini terena imamo Martinellija, onda Salah, Madison, Neto koji ne igra i Diaby. I u napadu imamo Archera koga računamo odmah da ide na klupu i tu su Watkins i Haaland. Imamo jedan transfer. Problem je što Kabore igra protiv Liverpoola, je li tako? Tako da i njega odmah računaš da je na klupi. To apsolutno, čak razmišljati taktički kako da ne uđe nikako u jednoj situaciji, da. Jer lako može da bude. Da, čak i onda, ako gledamo tako, onda je možda najbolja opcija da menjamo defanzivca, da bi... To znači da moramo da idemo sa 4. Da. A to znači da opet računamo da Udog igra. Pa okej, okay, ali ako Udogi ne igra, imaš... Ulaziš Kabore? Ne, ulazi Archer. Aha, hoćeš Archera da staviš u... Archer da ti bude prva izmena. Može. Zato što Archer ipak ne može da napravi toliki kolaps kao što može da napravi Kabore. Dobro, pa onda opcije u odbrani su nam Cimikas i Andersen. Da smo ih spomenuli. U banci imamo 0,4 miliona, pretpostavljam da je Botman taj koji leti. Botman leti, naravno. Dobro. U banci imamo okruglo 5 miliona. Dakle, imamo i za Andersena, naravno imamo i za Cimikas. Jeste, s tim što u situaciji sa Andersenom, znači ništa nam ne ostaje od novca, što potencijalno može da bude problem. E sad, možda je najlakše da ja samo stavim lepo cenu od 5 miliona i da vidim koje su opcije. Ima... Jedan igrač koga zaboravljamo i stalno u bonus poenima i uvek ga pocenjujemo i svaki put imam komentar od dva momka za vreme podcasta i svaki put zaboravim da spomenem. Romero. Znam. Znam Romero da drugar koji igra sa mnom u ligi ima Romera i prokomentarisuje pošto većina nas ima Udogija, a on ima Romera i bio je u fazonu, kako će me ovaj Udogi jednom sahraniti, znači kad bude nešto uradio ozbiljnije, ovaj nesrećni Romero bude dobio neki karton ili nešto, znači razbićete me, ali to je, mislim, Romero je zaista ove sezone... Kao da su dobili novog štopera. To je izgleda tako. Romero nam je 4,9.
Onda, ali, pored toga, imamo, samo da vidim, Van de Ven 4,7, Cimikas 4,6, Cufal 4,6. Cufal je li zdrav skroz? Trenutno stoji da jeste. Znaš. Ali to je sad pitanje koliko će on biti spreman do početka. E pa to je, ja sam njega imao u glavi, ali znam da, da nije 100% spreman. Nije, da, 100%, ali znaš šta je tu sad, kako, kako preskočiti Cimikas? Pa to, ja sam, meni je prva opcija Cimikas, definitivno. Vidi, ti praviš izmenu. Mi sad dogovaramo, ok, komentarišamo, ali ako ti kažeš Cimikas, ja biram Cimikas. Meni je zaista Grk prva opcija. Znači, najiskrenije i koliko smo rekli, pet od koliko ima utakmica dobrih, ima, ili tri vezane. Tri vezane dobre, ali tako? Cimikas, mislim da nema tri vezane. Meni je nešto u glavi. Ne, nema tri vezane. Nema. Znači, ima Luton Brentford, dobro, pa ima City. A onda, onda posle toga ide Fulham, Sheffield, Crystal Palace. E, onda ima 5 od 6, onda ima 5 od 6, tako to je, smo pričali, da, tako je, tako je, tako je. Ove, dobro, ja ću da, to je to od izmena, ali tako, i nama opet ostaje 0,4 miliona, što je sasvim solidno, ako zatreba. I sad da odradimo postavu, dakle, Cimika se ubacujemo u startnu. Da. Svakako. I to bi značilo ovako, odbrana Cash, Barn, Udogi, Cimikas. Sredina terena Salah, Madison, Diaby, Martinelli. Napad Watkins, Haaland. Vidi. I kapitan, pitaš, je, kapitan je, znamo svi ko. Samo sekund. Da li je na golu Areola ili Leno? S obzirom da Leno brati, brani protiv Uniteda, a Areola protiv Brentforda. Znaš te je fora? Areola ima veću šansu možda za clean sheetom, a Leno će imati 7 odbrana. Sad sam htio da ti kažem, ali koliko će odbrana da ima Leno? Da. Hajde nek bude Leno. Leno. Stavljamo Leno. I na klupi pretpostavljam onda Archer. Prva izmena, druga izmena Kabore i Neto. Svakako neće igrati. A što, ne bi, a što ne bi stavio Neta kao prvu izmenu? Pošto je sve jedno. I ako se desi čudo da Neto igra, a Udogi ne igra, jer Neto je sasvim, sasvim sve jedno, da li je prva ili treća izmena, ako ne igra, jest, ne igra. A Archer druga i Kabore treća izmena. Stavit ćemo tako. Ako se desi, mislim, vidi, u ovo današnje vreme, ja zadnjih godinu dana, ja mislim da, ajde da ne preterujem, 50% slučajeva kada trener kaže on je povređen, ne igra, je igrao. Ne znam, okay, da li se slažeš sa mnom, ali skroz, ja mislim da je... Skroz razumski, ok. Neto na, Neto na prvoj izmeni, Archer druga, Kabore treća. Znaš, čak možda i varijanta da Neta i staviš i u postavu, pa ako igra, igra, ako ne igra, da uđe neko. Pričam hipotetično. Uvek, da, ali pored Diabija, Madison, Salaha i... Ne, ne, ali možda iz odbrane, na to sam mislio. Ali mislim da, da nema potrebe u ovoj situaciji s obzirom da ima, da je ovo zaista dobra ekipa i da, da postoji još mogućnost da Udogi ne igra. Tako jel da onda, onda to, to, ostavljamo ovo, ovo ostavljamo ovako. Eto. Ostavljamo ovako, dobro. To bi bilo to. Si preživa? Kako nisam? Prenosio si ti duže stvari. Ej, čuj. Vidi, za sam kraj, hoću da, osim i što ću da pozdravim našeg sponzora, da ti dam jedan poklon koji je naš sponzor pripremio. U pitanju je Tapni firma. Ne znam da li si čuo do sad za njih. Nisi. Evo, odlične prilike da te upoznam sa konceptom. Tapni firma je kompanija koja proizvodi plastificirane biznis kartice. I oni su naši sponzori već, pa boga mi, 2 meseca, imamo jako lepu saradnju sa njima i kada nam dođu gosti, oni za nas pripreme posebne biznis kartice za goste koji dođu kod nas da, da gosti. Tako da su oni za tebe pripremili posebno ovako sport klub karticu, Lazar Jovanović, evo da možeš i da vidiš kako izgleda. I ta kartica funkcioniše po principu da na nju staviš sve svoje podatke, ime, prezime, kontakt, telefon, mail adresa, sve što ti treba, link do Instagrama, gde ćeš možda da dodaš da si komentator na sport klubu, LinkedIn, sve platforme koje želiš možda da podeliš sa nekim i funkcioniše tako što ti samo prisloniš nekome na telefon tu karticu i njima izađe jedan prozorčić, oni ga otvore i imaju sve u jednom
prozoru. A evo ili QR kod ovde. Druga opcija je da može i preko QR koda da se samo preko kamere, dakle skenjera QR kod, opet izađe isti prozorčić i to je to. 21. vek, nema više papirića, nema kartona. 2023. srećno ti, ovo se objašnjavljam nekim drugim mojim kolegama. Vidi, Viško se oduševio. Nisam mislio na Viška. Dobro, objasnit ću, potrudit ću se, znaš. Tako da, za kraj hteo bih stvarno da ti se zahvalim što si došao. Meni je stvarno bilo prelepo pričati s tobom o Premier Ligi i Fantaziju. Stvarno je uživanje. Verovo ili ne, snimali smo 2 sata. Pitao si me na početku koliko će trajati, ja sam te lagao i rekao sad tipa. Ali bitno mi je da ti nije teško palo i da je stvarno vreme brzo proletelo u suštini. Proletelo je zaista i bilo je divno i bilo mi je drago da dođem da se družimo malo i da popričamo i o fantaziju i o Premier Ligi. I meni je drago, tako da nadam se da ovo nije tvoje jedino gostovanje što se tiče Premier Lige. Ako me pozovete, tu sam. Držim te za reč. Sad imam tvoj broj telefona. Ok, to bi bilo to. Društvo, hvala što ste nas gledali. Sledeće nedelje još jedan gost. Najavit ćemo na vreme kada i ko je zapravo u pitanju. Igrajte fantasy. Ja sam imao neko pravilo da im uvek poželim preko 70 bodova svako kolo, pa i ovo naredno nek bude, eto, minimum 70. Mislim da je 80 za ovo kolo, onako... 80, jel? 80. Dobro, neko bude 80. Pratite nas na društvenim mrežama, pratite analize i najave kola koje će uskoro naslediti na Instagramu. Igrite fantasy, neko mi se srećem naredno kolo, svi preko 80 bodova i eto, to bi bilo to. Vidimo se sledeće nedelje i hvala što ste nas gledali. Ćao! Prijatno!